the middle, short. Left, right, left. That's your nation. Zdravo Zlatiću. To. Dobro, evo da pokušamo da ostvarimo ono naše obećanje da ćemo sada redovnije da izbacujemo emisiju i da, kao što smo najavili, krajem januara nešto novo odradimo. Čekali smo da vidimo šta će Đoković da uradi, pa zato sam da izgubio, pa sad možemo. Pa sad možemo da radimo. Jeste. Naravno, nova godina i praznici i tako dalje, tu se mnogo stvari ne dešava, ali ono što je što smo pretpostavljali da će biti bitno, to su bili izbori. Prošli su izbori, a imamo sad ovu fazu nakon izbora, sukobi oko svega toga, pa ja mislim da od toga krenemo, pa onda ako se još nečega setimo uspuno što je zanimljivo, možemo i time da se pozabavimo i kasnije, ali ajmo da krenemo od ovoga. Jeste, da, izbori dominiraju svakako, hteli mi to ili ne, mislim, prosto dominiraju javnosti. Ja bih da počnemo, možda nema ni potrebe među ljudima koji ovo prate, ali čisto da krenemo, da konstatujemo jedno otrežnjujuće pitanje u celom ovom razgovoru koji polako lapi i gubi zamah oko izborne krađe, odnosno oko toga da, oko optužbi da je Srpska napredna stranka preregistrovala ljude koji ne žive u Beogradu, u Beograd da bi tu sprečila pobedu opozicije, pobedu ove liberalne opozicije liste Srbija protiv nasilja. Znači, prvo, ako možemo stvarno da pričamo ko ozbiljni ljudi i da konstatujemo da je ta preregistracija ili kako to sad zovu migracija glasača ili sad to ima neko novo fancy ime, uglavnom na engleskom, mislim, kao voter migration, kad zovu, Đilas kad piše u Politiku, on to zove voter migration, da je to nešto što se u ovoj zemlji radi već decenijama. Naravno. Da to apsolutno nije ništa novo, ništa što smo sada prvi put videli. To se radilo i u vreme dok je bilo mnogo teže, i u vreme kada je trebalo 6 meseci da birač ima prebivalište da bi mogao da glasa. To je sad samo pojednostavljeno ili liberalizovano, ne samo Srpskoj naprednoj stranci, nego svima. Ali to su radili i neke stranke sadašnje liberalne opozicije u vreme dok su one bile na vlasti. Isto su tako namicale za lokalne izbore, selile tamo da imaju manju podršku, pravili su takve kombinacije. Znači, samo po sebi ništa novo, da bismo sada o tome pričali kao o velikoj izbornoj krađi zbog koje treba da padne čitav sistem. I ono što mislim da je pitanje od koga treba da krenemo je zašto organizacije iz koalicije Srbija protiv nasilja to nisu radile. Zašto to nisu radili oni? Mislim, meni je zaista neprihvatljivo. Zašto oni nisu dovodili svoje birače iz drugih gradova u Beograd i zašto nisu radili ono što su radili Demokratska stranka i organizacije proizišle iz Demokratske stranke su to radili u vreme dok su bile na vlasti, radili su i kasnije, imaju resurse, imaju kapacitete, imaju i druge organizacije iz njihove koalicije, infrastrukturu i unutrašnjosti i mogućnosti i novac i sredstva da nešto tako izvedu. Mislim da je pitanje od koga treba da krenemo, ne da prihvatamo sad ovo prenemaganje o izbornoj krađi, odnosno o nečemu za što svi znamo da se događalo i ranije, i što je, ako je neko hteo da predupredi u pregovorima o izbornim uslovima koje je sama opozicija tražila, je trebalo da krene da se to desi mnogo ranije, ili pretpostavljam da nećemo sad da se pravimo naivni ovde i da pretpostavimo da
Srđan Milivojević i Radomir Lazović iz moralnih razloga nisu organizovali dovođenje svojih birača u Beograd, nego ono što mislim da je početna stvar koju treba da kažemo jeste da to je jedna bitna stvar na kojoj se vidi da liberalna opozicija nije htela da dođe na vlast. Znači, imali su dva puta do dolaska, pričamo o Beogradu. Da, naravno. Pričamo o Beogradu. Srbija je potpuno druga priča. I samo još nešto da se razumemo, da ne bude ovde nekih dvosmislica. Ja također pričam iz ugla nekoga ko učestvuje u različitim inicijativama za koje bi bilo dobro da je liberalna opozicija osvojila vlast u Beogradu. Znači, svakome ko se bori za bilo kakav cilj, bilo da je to promena zakona o izvršenju i obezbeđenju ili bilo koji drugi cilj u interesu radničke klase da imaš u ovoj zemlji i da se za njega boriš, prvo odgovarati slaba vlast umesto jake, odgovarati vlast koja ni između sebe ne može ništa da se dogovori, a kamoli da se nekako organizuje protiv tebe, i bit će ti slabiji i jednostavnije ti je da s njima pregovaraš, i odgovarati rascepu vlasti. U Beogradu jedni, u Republici drugi, to je sve nešto, to su sve neke resursi koje možda koristiš. Tako da mislim da je, ne treba mnogo da objašnjavam, da pričam iz ugla nekoga ko apsolutno ne podržava listu Srbija protiv nasilja, ne mislim ništa dobro o tim organizacijama, ali mislim da je za ostvarenje nekih ciljeva na čijem ostvarenju radim dobro da postoji neki rascep u vlasti u koji možeš da, koji ti je resurs da, da dođeš do nekog svog cilja. I onda sad, nazad na ono što mislim da treba da bude neka početna teza za razgovor, jeste da je liberalna opozicija okupljena oko Srbija protiv nasilja, prihvatila ulogu koju im je dao Hill, koju im je dao Brisel i Washington, a to je da budu pritisak na Vučića, a da ne dođu na vlast. I nijedan od puteva koji su imali ka dolasku na vlast u Beograd vrlo proračunato nisu iskoristili. Prvo, celokupna jako loša artikulacija narodnog nezadovoljstva koje je počelo sa masakrima u maju i sa onim istorijski masovnim protestima u Beogradu, koji su dobrom artikulacijom mogli da se pretoče u glasove. Ali ako ti mesecima zapravo ne ideš u pravcu sabornosti svega toga što tu vidiš, pa da nekako artikulišeš da ti se to što više pretoči u glasove, nego od jednog do drugog pitanja ideš ili ka zbunjivanju tog nezadovoljstva, ili otvoreno ka podelama. Znaš, kao nikad otvorenija liberalna opozicija nije bila za NATO, čini mi se, nego što je bila na ovim izborima. Kao, bukvalno kao da su krenuli da dele te mase koje su imali u Beogradu u jednom trenutku, a ne da, prosto video se jedan pristup koji ne ide ka tome da ti probaš to nekako maksimalno da raširiš pitanja, da ona pitanja koje izazivaju podele nekako gurneš u stranu, da ješ, kao, s jedne strane to, a s druge strane, i na onoj, da kažemo, prljavoj mobilizaciji svojih, što bi između ostalog pretpostavljalo dovođenje birača u Beograd. Znači, okej, ako nećeš da ideš na tu neku sabornost, drugi put ti je ovaj. Ajde, idemo, mobilizacija, pare i, znači, ideš na pobedu. Ni u jednom smislu se nisu ponašali kao neko ko ide na pobedu, nego kao neko ko prihvata ulogu to pritiska na režim, a ne promene režima, odnosno prihvata ulogu koju su mu dali isti oni koji komanduju Vučiću. Znači, dođe i kaže, ok, ti ćeš da radiš ovo, i oni svi poslušno stanu u red i to rade. Mislim da je to nešto oko čega zaista treba da krenemo, da je vrlo važno da se zaista užasne sam nekim, jako tužne sam imao razgovore sa nekim i prijateljima i saradnicima od izbora do sada, sa ljudima koji bezuspešno pokušavaju da motivišu liberalnu opoziciju da dođe na vlast, a ova to neće. I to je stvarno jedna vrlo tužna i patetična pozicija u kojoj su ljudi sebe doveli,
zapravo želeći da opozicija dođe na vlast više nego što ona to sama radi, i da je ovo neko otrežnjenje vrlo, vrlo važno. I da treba ovo njihovo postupanje da posmatramo iz tog ugla. Da, i naročito da u ovom zadnjem koraku ja sam isto birač u Beogradu, ja sam naturalizovani Beograđanin, ali ovdje glasam, jel? Još jedan od tih migranata što nam kroje kapu ovdje. I sa svim onim što sam rekao da bi mi to možda odgovaralo, stvarno neću da idem da se blamiram na ovim protestima, da protestujem za pozicije nekoga ko je, ja se u tom smislu, u smislu nekoga ko podržava Srbija protiv nasilja, nego ko misli da su podele u vlasti dobre i da su ti rascepi na različitim nivoima dobri za... Korisni za ostvarenje mojih ciljeva. Ja se stvarno osjećam manje pokradeno od strane SNS-a, jer, kažem, to su krađe koje se decenijama u ovoj zemlji događaju i ništa novo nije, a više se osjećam iznevereno od strane onih koji je trebalo da iskoriste priliku da osvoje vlast u Beogradu, i stvarno neću da me neko pravi budalom da mi kaže da je evo prvi put u istoriji, nikad se ranije nije desilo, voter migration. Da, to je katastrofa. Mislim, pazi, ti se sa jedne strane u pravu da tipa predizborna kampanja opozicije stvarno bila ispod svakog nivoa, dakle, i mislim, kad kažem opozicije, ne mislim na ove otvorene NATO likove i tako dalje, nego ove koji su zapravo relevantni, to je Srbija protiv nasilja, znači oni su zaista imali ispod svakog nivoa uređenu kampanju, i to bi jednim delom svakako moglo da ide u pravcu ovoga o čemu ti govoriš, ali ja nisam potpuno siguran da je u pitanju njihova želja da to ne urade, koliko je njihova nesposobnost da to urade. Mislim, ti si pominjao infrastrukturne uslove, mislim, kad se cela priča oko prebacivanja glasača i tako dalje, prvo, ovo što ti kažeš je naravno tačno, dakle, ne samo prebacivanje glasača, nego određeni broj ljudi koji rade u javnim preduzećima moraju da glasaju. To znači sve, to su priče koje uglavnom mlađim ljudima, ja čujem od mlađih ljudi koji mi dođu, pa pričam sa nekim 20-godišnjacima koji čuju i kažu, pa ovo se nikad nije dešavalo. Bilo ko ima više od 20 godina, ko se seća Tadićeve vlasti, ko se seća po vlasti pred toga Miloševićeve i hahaj, znači sve vreme to su stvari koje su ista matrica koja se ponavlja, i to znači ni na koji način nije nikakav novum. E sad, kad je krenula priča oko toga šta se dešava i koja je infrastruktura korišćena, tu se prvo krenulo sa onim otvorenim rasizmom o Bosancima, o Ciganima koji glasaju i tako dalje, to je jedan od elemenata, ali mislim da je on znakovit, zato što je to usmereno prema tom elitističkom krugu i glasača te opozicije. To je ono što ja hoću da kažem. Čovek jako teško može da preskoči sopstvenu senku. I ukoliko je tvoja perspektiva jedna elitistička, krugodvojkaška perspektiva, pitanje je koliko ti svesno sebe sabotiraš, a koliko sabotiraš sebe zato što si jedan idiot koji ima idiotska shvatanja i koji ne možeš da shvatiš šta ti je potrebno da uspe. To je sad, kako bih rekao, stvar o kojoj možemo da debatujemo, setimo se prvo o infrastrukturnim pričama koje su oni bacali. Znači, oni su u jednom trenutku počeli da govore 4000 autobusa ili ne znam, neke sumanute cifre, broj autobusa koji ne postoji u celoj Srbiji. To, bukvalno, oni su tvrdili da je taj broj autobusa bio prebačen, da je to došlo ovde i tako dalje. Iako nesumnjivo oni rade ono što im se kaže i slušaju i Hila i tako dalje, ti si pomenuo ovaj tekst u Politiku Đilasov. Znači, taj tekst je mene fascinirao, i opet vratit ću se na ovo, ali povezao bi sa tim. Taj tekst je mene fascinirao počevši od potpunog Tarzana engleskog koji taj čovjek koristi. Znači, ti imaš neke milione i ti ne platiš nekog, ti si toliko i arogantni krembil koji ne shvataš da ne znaš savršeno engleski jezik, ne da ne znaš savršeno, nego govoriš ga onako prilično loše, ti napišeš neki tekst i ne platiš nekog prevodioca da kažeš, e čovječe, daj vidi da ovo ne deluje kao da sam nepismen. Znači, mislim da je tako hteo da se predstavi Politiku. Zašto bi se takvu Politiku predstavio? Šta mu je... Kao neki autentični prodemokratski političar koji, eto, nije baš najsavršeniji ni u engleskom, nije baš, nego tako jedna čista duša koja, mislim da to govori nešto
taj ne baš savršen engleski jezik govori nešto publici koji se on tamo obraća i onim plačnim glasom. Ja bih rekao da mi tu gledamo, znači, sukob za ljude koje... Nisam siguran, znaš. Ok, moguće, ne znam. Jer meni se čini, dakle, to je ono što Vučić radi, kako bih rekao, Vučić, ali to je usmjereno ka unutrašnjoj javnosti. Dakle, to je usmjereno, dakle, ti bićeš Srbima da se prikažeš kao neko... To je, ali ako gledamo istoriju, vidjet ćemo da opozicija permanentno pravi te greške. Znači, oni vide nekog iz SNS-a koji govori da li na Savetu Evrope, da li negde, govori loš engleski. I onda krenuju se sprdaju sa tim, što je relevantno samo tom njihovom krugu ljudi koji zamišlja da dobro zna engleski. Svi ostali normalni ljudi u Srbiji koji ne znaju nikakav poseban engleski, to sprdanje shvataju kao sprdanje i sa sobom samima, jer ni oni ne znaju tako dobro engleski i uopšte im ne deluje to toliko strašno koliko im deluje. I to je, kako bih rekao, usmjereno ka unutra. Ovo je usmjereno ka spolja i meni se čini da tu oni svi pokušavaju ipak da deluju kao neki sagovornicima sa kojima se može raditi, kao neko ko može, a poznavanje kolonijalnog jezika, odnosno jezika kolonijalnog upravnika, te na neki način diže u njihovim očima, odnosno predstavlja kao kvalitetnijeg house slave-a, da tako kažem. Dakle, nekoga ko može bolje da sprovodi njihovu politiku. Dakle, tu bi se ja složio da jedni drugi rade ono što im se kaže, ali mislim da tu postoji sukob koji treba da ima kao rezultat zamenu kolonijalnog kompradora. Dakle, ja mislim da oni i dalje shvataju da je mnogo veći novac, mnogo veća moć koji mogu da imaju ne kao opozicija, nego kao neko ko će direktnije, kao što Vučić to radi, da sprovode politiku. I sad ja u tom smislu, zašto to kažem, da mislim da se ne ograničavaju na tu ulogu samo pressure grupe, to rade grupe poput, meni se više čini... jel ima Srbija na zapadu ili kako se već zove, znači oni bolesnici koji su za NATO otvoreno i tako dalje, ja mislim da su se oni tu, ili Šormaz i ne znam, nije ono, ova, kako se zvala ministarka energetike, ova plava, ta ekipa bivših SNS-a, G17, znači, Zorana Mihajlović, dakle, oni mislim da imaju ulogu pressure grupe, mislim da ovi pokušavaju da nešto izbore za sebe, ali su nesposobni. Nesposobni su iz, sa jedne strane, tehničkog razloga, s druge strane iz ideološkog razloga. Jer oni ne mogu da preskoče, mislim, kao što su imali neki od onih prethodnih izbora gde su se bavili pitanjem uređenja Trga Republike. Znači, ti sad imaš republičke izbore, a ti se baviš kako je u Beogradu sređen Trg Republike, da li su klupe ili nisu klupe. E sad, neko može da kaže to je 3D šah gde oni ne žele da pobede, ali ja nisam siguran da imaju toliko mozga. Ja mislim da su samo oni idioti koji ne razumeju da pitanje kako izgledaju klupe na Trgu Republike nije relevantno pitanje za bilo koga van centra Beograda, a ne u nekom gradu po Srbiji ili tako nešto. Mislim, kako bih rekao, to nam je otvoreno pitanje, mi sad ne možemo tu verovatno do kraja da dođemo do nekog zaključka, ali... Nije, sve stavio utiska. Bukvalno mi je utisak bio. Nemam nikakve informacije iznutra da mogu da, ali nisam bio ispred skupštine kad su bili ovi protesti, ono na početku dok su bili onako mnogo energičniji nego što su sad protesti protiv izborne krađe. Ne znam da li si video na snimcima onaj trenutak kad Srđan Milivojević mora, kad izađe iz skupštine ispred ovih omladinaca, svojih aktivista, svojih ono podređenih u kampanji. Pa ima raspravu s onim klincima. Jeste. Znači, ono što mi se čini da je tu tenzija između njih i nesporazum, da je Milivojević nekoliko puta pokušava da im kaže da, isto tako i mi, 96. I ono je super, onaj trenutak kad mu onaj jedan mali kaže ja sam rođen 96. Kao, šta ti to pričaš sad? Gde on ne može baš da se iskomunicira sa njima i ne znam kako da kaže ljudima koje je držao u ratnom stanju za vreme kampanje. Onako neispavane, iscrpljene i kao investirane u pobedu. Ne može sad im kaže, ali ljudi, niste razumeli u čemu učestvujete. Nije naše vreme. Hill je rekao da smo mi sad ovde. Prema tome ne možete sa... I
čini mi se da to je nešto što on pokušava, a naravno ne može otvoreno da kaže nešto tako, nego pokušava nekako da iskomunicira sa njima. Pa ono kad doći će naše, znaš, to kad kaže, znaš, tako smo i mi 96. u smislu 96. smo počeli, 2000. smo završili, znaš. Ali sad ti je to uloga, sad su ti rekli to da radiš, a onda ćeš... Meni se čini, ja bih to drugačije malo tumačio. Okay. Dakle, znam tačno na šta misliš, gledali smo taj snimak i tako dalje, dakle, debilni Srđa Milivojević, vulgarni antikomunista, potpuni idiot, jeste, dakle, da. I tako dalje, ali koji je, dakle, u takvom sad tom miljevu, on ističe se kao lider. Jeste. Dakle, što je, mislim, isto kao Ćuta, dakle, to je, znači, ono, kao ta bizarna situacija gde se takve njuške pojave kao... Ja mislim da ono, vratio bih se na preskakanje sopstvene senke. Oni brane sistem. Oni su sistemske partije. Da. Sistemske partije ne mogu da dozvole mnogo razbijanja. Jer kad masa krene da razbija, onda je jako teško kontrolisati šta, gde će da prekine da razbija. I ja mislim da tu, znači, je situacija u tome da njima ne, da oni hoće da dignu temperaturu, ali ne zato što im je Hill rekao da se ne ide dalje od toga, nego zato što je njihova ideologija da se ne ide dalje od toga. Oni su svoje spaljivanje uradili 5. oktobra, ovo što si rekao. I od onda je postavljen sistem koji ne treba rušiti, koji treba držati takav kakav jeste sa tim da mi dođemo na vlast. To hoću da kažem. Znači, oni su 5. oktobra rušili jedan sistem i zamenili su ga drugim. A sistemi se ruše nasiljem. I oni sada neće da ruše ovaj sistem, oni samo hoće da preuzmu uzde ovog sistema. I onda neće da otvaraju Pandorinu kutiju, gde će da imaju neku masu napaljenih klinaca koji će iz verovanja u ta njihova sranja i njihove prazne priče da krenu da nasiljem, što bi bilo logično. Dakle, ako je tebe, ako si ti sad osjećaš, si neki pokraden, ovo ono, imaš neke lopove, idemo, zauzmemo taj prostor, ajmo da to uradimo. Ja mislim da oni shvataju da je to otvaranje Pandorine kutije, jer će im neko novi doći, moguće da im i Hill rekao, to je granica koju ne treba preći, to me uopšte isto ne bi čudilo. Ali da to je vezano za ideologiju, ne toliko da njihova želja da se ne uspe u tome. Ne, to si potpuno pravo. To si potpuno pravo. Nikad nisam ni dovodio, dovodio pitanje, naravno da, upravo si treba to se kaže, pričamo o čistom prevratu. O prevratu, ali tu bih onda stavio drugi argument zašto mislim da nisu baš toliko pomireni sa tim i, pazi, ne bih se čudio da je njima obećano da će dobiti Beograd. Recimo, takva stvar. Da je njima rekao Vučić, evo daću im ja Beograd, to dogovorio sa Evropljanima Amerikancima, a onda Vučić rekao, sad boli me kurče, sad ću ja ovo, neću ni da im dam ni Beograd. I da su oni u tom domenu prevareni, jer šta je meni zapravo neka vrsta smernice da kažemo, ok, neće da se zaustave samo na ovome, nije to što će da imaju neke klince zatvorene ili da pokušaju da polome neko staklo, neki prozor, pa da to zaustave na tom nekom malom nivou, nego cela ova stvar koja se dešava na nivou Evrope. Znači, njihove stvari u Savetu Evrope, njihove aktivnosti u, kako se zove, parlamentu Evrope i tako dalje. Dakle, tu sam, ja sam video kako izgledaju mailovi, dokumenti koji šalje, na primjer, Zeleno-levi front evropskim grupama levice, Linkea i tako dalje, kako se zove ta, nije Linke, nego Ujedinjena levica, ne znam kako se zove ova evropska koordinacija levičarskih partija. Dakle, oni tu zahtevaju da se svi angažuju na tome da se izbori na svim nivoima ne priznaju. I to, znaš šta, to nije to, kako bih rekao, nama koji smo živimo u ovoj zemlji gde su se dešavale raznorazne stvari, to je kao ok, naravno, ali to u Evropi nije takav nivo. Znači, ti ako ćeš da kažeš da se svi izbori svuda ne priznaju, to ne samo što znači da ok, u Beogradu je pitanje da li je dovedeno, ja u tom smislu ne mislim da je bilo kakav zapravo ključan procenat ljudi dovučen ovde. Dakle, jednostavno većina ljudi dalje nije za tu opoziciju čak ni u Beogradu, a na nivou Srbije to je očigledno. Ali ako ti sad zahtevaš i insistiraš i onda te grupe sa kojima ti radiš u Evropi krenu sa pričom da treba ne priznati sve izbore, to je zapravo pitanje kada će ti se pojaviti neki Gvido, ili kako se zvao onaj iz Venezuele, koji će reći, ovi izbori su lažni, mi imamo naše izbore, a ja sam sada, sad sam ja novi izabrani i tako dalje. Dakle, to ima mnogo dalje implikacije od samo toga što oni kažu privatno, kako bih rekao. Upravo i mislim da im, baš sam na to i mislio, da ima dalje implikacije,
i da u malo dugoročnijem kontekstu ove stvari treba posmatrati kao, na primjer, to, te napori zeleno-levih ka Evropskom parlamentu i činjenica da se sada napravi neki case, dostavi se neki zahtjev, nema veze da li će da prođe, ali to ostaje i to se ne radi za sada, da sada uspe, kao i Đilasov tekst u Politiku. Taj tekst treba sada da izađe, znači, teza da je Zapad izdao Srbiju, odnosno da je Zapad, velika zapadna izdaja liberalnih snaga u Srbiji, o čemu Đilas piše u tom tekstu. To je kao četnici koji su opet Englezi. Tako je, bravo, bravo. Potpuno ima taj, sa sve patetikom, potpuno ima taj, da. To je nešto što se piše sada, da se eventualno upotrebi u nekom trenutku kad bude trebalo, da se referiše na tu situaciju, postoji taj tekst, postoji to. Znači, ne radi se da sada nešto promeni. Očigledno je da taj tekst neće ništa promeni. Ali ostaje, pravi se case zlu, ne trebalo. To je ono o čemu govorim, da je ovo više izgradnja pritiska na Vučića da bude dobar, nego što je bilo verovatno i kakve ozbiljne namere da se u Beogradu dođe na vlast, što prosto mislim da bi bilo dobro, šta god mislio o toj koaliciji, ja ne mislim ništa dobro, naravno. Mislim, meni je taj tekst također bio, opet se vraćamo na Đilasov tekst, meni je on bio zanimljiv zato što on tu eksplicitno kaže kako je njegova partija centar te koalicije. Dakle, i on tu govori ono što on zaista i misli i što operativno jeste tačno. Dakle, on de facto upravlja celom tom ekipom, što god nam pričali ljudi koji ne glasam ja za Đilasa, nego glasam za Miku ili glasam za ovog ili glasam za onoga. Ne, brate, ti glasam za Đilasa i niko od njih se nije bunio što on u Politiku, koja je naravno jedan ono trash soft republikanski portal, odnosno sajt, dakle, što on sebe predstavlja kao centar Srbije protiv nasilja, što on jest. Sa druge strane, naravno, imamo ovu vlast Vučićevu, koja pokušava da po starom svom modelu zacementira svoju poziciju kod određenog dela birača. Pričamo o tome da ovi pripremaju novi Majdan. To je naravno preko svake mere. To je preko svake mere, pre svega zato što smo mi naš Majdan imali pre Majdana, a to je 5. oktobra 2000. Da. I znači, ideja da će neko da pravi Majdan je potpuno promašena. Zašto? Pa zato što smo mi to već imali, što smo mi pioniri obojenih revolucija i zato što tu nema šta sad da se ti vraćaš, da imaš neki sistem koji će se promeniti time što će se desiti neki Majdan. Nego je to jednostavno buzzword koja služi da ljude koji znaju šta je Majdan ili barem imaju neku predstavu o tome da je to dovelo do svega i svačega. Mislim, ta priča oko Majdana inače u liberalnim medijima se to i dalje vrlo afirmativno pojavljuje, iako su čak i sudovi u Ukrajini pokazali da je zapravo opozicija pucala po demonstrantima. Znači, ti imaš sada sudske presude koje pokazuju da je ono sve što je iskorišćeno u tom trenutku, tipa da je tadašnji predsjednik sa svojom vojskom, policijom pucao i tako dalje, da je zapravo obrnuto, da su ljudi koji su pravili proteste vršili fizičko nasilje i tako dalje nad svojim sopstvenim, da ne kažem ubistva sopstvenih ljudi, nešto slično onome što je Izrael radio sa ovim ljudima koji su bili na rejvu ispred koncentracionog logora. Da. Dakle, imamo, to je sve poznato, ali, kažem, kod nas se to onda i dalje koristi kod određenog broja tih glasača koje Vučić maestralno, to se mora reći, kao jedan vrlo uspešan političar, uspeva da ubedi da je on zapravo brana od Majdana koji suštinski on sprovodi. Da, ali i to je negde jasnije kad, ako, mislim, razumemo ovu da je borba između SNS-a i Srbije protiv nasilja jedna najobičnija mimikrija, koja, znači, prosto nekako da probam da zaokružimo ovo, da će, ako ikada zaista bude bilo potrebe da se liberalna opozicija ponovo dovede na vlast,
ako ikad sa zapada bude bila potreba da se oni podrže da dođe na vlast. To će biti kad budu trebali ponovo da posluže da se konsoliduje sistem kao što ga je Vučić konsolidovao 2012. godine nakon što su oni postali toliko korumpirani i nesposobni da su im svi okrenuli leđe i rekli ajde da vidimo da probamo više svojim radikalima jer ovi su nesposobni. Za tako nešto i ni za šta drugo će poslužiti ponovo. Znači da se malo osveži krv, da se promene lica, da se ono da sistemu još života, da mu se udahne neko vreme i neka eventualno. Znači, kad budu trebali da stabilizuju, onda će biti dovedeni na vlast. U ovom trenutku Vučić je neuporedivo bolji stabilokrata od njih, to si iz aviona vidi. Da. Mislim, i ukoliko oni kada budu imali perspektivu da, kako bih rekao, tu će pre Jovanović i Nova Nada biti ti koji će da rade stabilizaciju, jer ja mislim da sa ovom liberalnom pričom, sa otvoreno suviše prozapadnom pričom, ideja stabilizacije ovde neće funkcionisati barem još neko vreme. I da će onda, ako je potrebno novo stabilizovanje, biti stabilizovanje preko novog DSS-a. Ili... Da, ili neke kombinacije. Ili neke kombinacije, Đilas plus njeg ili neko njeg. Znaš šta, još čini mi se da govori, ne znam, možda idem daleko, ali ajde, spekulišemo već. Šta mi još govori o ono potpunoj neozbiljnosti opozicije da iskoristi onu priliku koju je imala od maja? Jer, pazi, mi o svemu ovome ne bismo pričali da nije bilo protesta izazvanih masakrima u maju i da nije bilo onog ogromnog pokazanog nezadovoljstva koje se sad završilo nigde. Znači, ne bismo ošte pričali o ovome da nije ovo prvi put da je meni makar tako izgleda, pričali smo i u prethodnoj epizodi, prvi put od 2012. godine je liberalna opozicija stvarno imala realnu šansu da dođe na vlast u Beogradu. Do sad se pričalo o tome više puta, ovo je bila stvarno realna šansa. To njihovo, što su ono, postigli i neki sporazum između sebe, vodili proteste, masovno nezadovoljstvo, to je prosto prilika, to je prosto bila prilika koja je otišla u šalaj. Jedna od stvari gde mi se čini da se negde nije ni išlo na pobedu jeste, sveći se kako je bilo 2000. godine u oči izbora, došli su Amerikanci i napravili koaliciju, došli, izračunali ko je najpopularniji, rekli Đinđić, izvini, ti se skloni, prijatelju, doveli Koštunicu tu, znaš, potpuno su preuredili te odnose. Jedna od pretpostavki, vrlo važnih, koju ništa ne može da zameni, čini mi se, jedna od vrlo važnih pretpostavki da Srbija protiv nasilja dobaci do vlasti u Beogradu jeste da se Dragan Đilas skloni što dalje. Što dalje? I to da je neko zaista imao nameru da oni pobede, to je prva stvar koju bi due diligence rekao. Znači, izvini, čekaj, prijatelju, ti moraš što dalje. Ali oni su to i uradili. Dakle, oni su gurnuli Mariniku Tepić i Miku ovog, kako se zove, ovog Aleksića. Jel Mika Aleksića, ne, kako se zove, dakle, ovaj ocepljeni od Jeremića, ovaj iz Trstenika. Dakle, njih dvoje su procenjeni za najpopularnije. Mnogo manje nego optimalno. Mnogo manje nego, i dalje se podrazumeva da on stoji. Znači, kao, znaš, mora si ti sve ovo što, ne znam da li pratiš po društvenim mrežama, šta sada razočarani ljudi iz Srbija protiv nasilja govore, uglavnom ljudi sa ove navodne NATO levice, recimo, često će da kažu da je upravo problem u tome da i Đilas vuče nizbrdo i da je trebalo da se distancira. To se čuješ na sve strane. Sad odjednom to javlja kao, kao, čekaj malo, to ste svi znali u maju. Da. To je potpuno bila jasna stvar. O tome je trebalo da razgovarate, o tome kako ćete na neki dobar način koji će da vam prođe u javnosti, da napravite distancu, pa i da se sukobite na kraju krajeva. Znaš, da uradite nešto da ćete da pokažete da postoji ta neka distanca. To je onaj čitav pristup majskim pa na ovom protestima o kome sam govorio ranije. To je morao da bude deo tog pristupa. Da kažemo, nemamo ništa. Mislim, pazi, na kraju krajeva ona fraza Radulovićeva, da ovi odu, da se oni ne vrate ili obrnuto, kako ono veše, nemam pojma. To je opšte mesto javnog diskursa u Srbiji već kao više od deceniju, ili tako nešto. Nije to sad nešto što je trebalo da naučimo nakon ovog poraza. To je kao neka stvar sa
kojim smo, neko znanje sa kojim smo već ušli u ovu priču. Jeste. Mislim, u krajnjem slučaju, Dobrica je bio i dalje, mislim, kad govorimo o ljudima sa negativnom harizmom, koji su, dakle, gurnuti u prvi plan, on, mislim, slažem se, dakle, bilo koliko bi ozbiljnije treba da analizira, rekao bi, kakav Dobrica Veselinović, dakle, jeste normalni taj čovjek. Ako se zalažeš za... Ako ti je ideologija stvarno grad, što je po sebi idiotski, dakle, kad vidiš Dobricu koji kaže da je njegova ideologija grad, ti ćeš kažeš, e, moja ideologija danas je selo. Moja jer, dakle, ne želim zaista imam bilo šta. Džungla, bilo šta. Bilo šta, samo ne. Znamo da to nije grad. Da. Dakle, to je potpuno jasno, ali ja mislim da je, recimo, Marinika procenjena i mislim da bi tu dobra bila prilika da se pozabavimo njenom izvedbom Tome Nikolića za siromašne. Dakle, njen laži štrajk glađu. Da. Mene je to posebno iznerviralo iz više razloga. Ja jako dugo ovde pomažemo nekim Kurdima koji se nalaze po zatvorima ovde i koji imaju određene političke probleme. Jedan od tih ljudi je trebao da bude isporučen Turskoj i... da bi se to sprečilo u okviru nekih pravnih varijacija koje su sprovođene, on je krenuo u štrajk glađu. I on je štrajkovao glađu 132 dana. Znači, u Beogradu, odnosno u Padinskoj skeli, znači, on je štrajkovao 132 dana glađu. On je izgubio 50 i nešto kila. Čovek je živ, nije isporučen Turskoj još uvek, nadamo se da ni neće biti isporučen, nastavio je svoj život, bio je na pregledu posle prvih meseci po dana, jednom je bio na pregledu, pa je onda bio još jednom na pregledu nakon dva meseca. Znači, ja znam šta su štrajkovi glađu, ne iz ličnog iskustva, nego iz iskustva ljudi koji su zaista ozbiljno to radili. Marinike Tepić je posle trećeg dana prekinula štrajk glađu, ako ga je uopšte vodila ta prva tri dana, ona je prebacila se na infuziju. Infuzija je nešto što koriste manekenke pre nego što ideš na, pre nego što imaš veliku neku feštu. Jednu nedelju danas je na infuziji jer ti onda nemaš ravan stomak. To ti omogućava da dobijaš sve što ti treba, ali te pritom i zategne. Sad, Marinik, sve što tvojom telu treba. Dakle, ti nisi u štrajku glađu kada si na infuziji. Ljudi koji su u bolnicama budu po 10 dana, 15 dana na infuziji i žive tako, jer time imaju, na primjer, problem sa grkljanom, želucem, nečim, znači nešto što im onemogućava da unose hranu normalno kroz usta. Oni koriste infuziju da unesu u telo sve što im treba. Štrajk glađu se ne računa kada si ti na infuziji. Ona je, znači, posle 3 dana prekinula štrajk glađu, prešla na infuziju, a onda je, nakon koliko nedelju dana ili tako nešto, je došao Đilas koji je plakao, znači, koji je jebeno plakao na televiziji, i onda je rekao, ja ću je sad na silu, ona neće, ali ja ću nju da odvedem, i onda su izveli na stage, gde je ona glumila da je na samrti, onako uvukla obraze da deluje kao da će da umre, i onda su je odveli. Taj nivo pokvarenaštva, toliko đubre da budeš, da tako lažeš i da toliko, jel ja gledam kako to izgleda, ono, u mojoj porodici moja majka je onako građanka koja voli da glasa, sve te ljude je jako dignurnulo, jel ljudi jednostavno pomisle, u Srbiji postoji kult hrane. I dakle, ljudi ovde vole da jedu. Ideja da ti nekoliko dana ne jedeš je već skandaloza. I sad ti, ako si već, svi misle da si ti mrtav. Ja znam kad smo imali situaciju sa ovim nesrećnim Kurdom koji je to štrajkovao, ljudi nisu verovali da je neko, recimo, mjesec dana u štrajku glađu. Svi su mislili, pa čekaj, on je već mrtav. Nemoguće. A da ne govorimo kad je došao do 130. dana. Mi smo... Da ne govorim o tome da su United Medijini mediji tipa N1 je pravio pregled političkih i štrajkova glađu kod nas. I onda je pomenuo isključivo štrajk Marinike, Boška Obradovića, Tome Nikolića. To su sve štrajkovi koji trajaju 4-5 dana, a u istoj njihovom mediju, u Danasu, smo mi svakih 15-20 dana objavljivali reklamu. Probali smo i u politici i u večernjim novostima, ali oni nisu htjeli prihvate. Mi smo na 15-20 dana objavljivali reklamu gde smo pisali koliko je već dana čovjek u štrajku glađu. Znači,
oni su bili upoznati s tim, ali ti ne odgovara da ti kažeš, jasne, e, bio je neko u Srbiji 132 dana štrajkovao glađu, nego ćeš ti da predstaviš štrajk glađu od 5 dana kao maksimum, mislim, čak i Šešelj duže štrajkovao glađu, dakle, jasne, u situaciji kad je bio ono, da li u Crnoj Gori, ne mogu se sretiti više, negde su ga zatvorili, on je štrajkovao, to je 90-ih bilo, ali to i u Hagu je štrajkovao, on je štrajkovao glađu, ja ne znam za 90, ali u Hagu, oni u Hagu štrajkovao glađu, znači, ti znači imaš situacije u kojima su ljudi duže štrajkovali glađu, u Hagu je štrajkovao glađu i pobedio, ako se ja dobro sećam. I pobedio na kraju, naravno. Bio, da li početak suđenja, ono, ili nešto možda malo manje, nešto, ali... Procesno je neka stvar bila, dakle... Ali sećam se da se završilo pobedom, da je na kraju prekinuo jer su to uradili. Da. Znači, mi smo sad ono svedočili jednom organizovanom laganju. Znači, gde su starije ljude, ljude koji nemaju informacije, lagali i mlađi isto tako, kako imamo mučenicu koja je ovde umira od glave, koja je đubre lažljivo, koja uopšte nije mučenica, koja nije štrajkovala glađu. I taj nivo, znači, kad ti vidiš koliko su ti ljudi pokvareni, koliko moraš đubre da budeš, da ti sad glumataš pred ljudima, da si na samrti, da te drže pod rukama. Znači, ja sam posećivao tu Kurda na mesec dana, na dva meseca, čovjek se kretao, izgubio 50 kila. Dakle, ona je kretala se teže nego što se kretao čovjek posle 100 dana štrajka glađu. Ona je bila kao iz groba da je ustala, su je dovlačili tu. To kada vidiš, to je ono što je mene onako, zadavio bi takve ljude. Dakle, došao bi je i zadavio, jer ne mogu da podnesem tu vrstu pokvarenosti i tu vrstu manipulativnosti. I onda je meni zabavno u celom tom sad kontekstu kada je ona to radila, nedavno je, ili nešto, tokom štrajka ili malo posle štrajka, je beogradski jedan umetnik Denić je odradio jednu sliku koju ćemo ubaciti da ljudi vide. Odradio je sliku na kojoj je prikazana Marinika i nekoliko muškaraca i žena koje su oko nje kako štrajkuju u njenom štrajku glađu sa nekim umetničkim intervencijama onako bezobraznim koje su ubačene u sve to. Reakcija liberalne medijske javnosti je bila kriminalna. Znači, poslanici su se javljali kod njega na Instagramu da mu govore da je on đubre, da to mora da skine. To su hiljade komentara ljudi koji traže da se to skine i meni onda padne na pamet, ako se sećaš pre 3-4 godine kada je onaj ludi nacista Fajgilj u Novom Sadu je bio šef kulturnog centra. Da, bila neka izložba gde je Isus Hrist nešto prikazan onako kao problematično, neko zajebavanje je bilo sa Isusom Hristom, da li sa Kurcem, da li nešto, ne mogu se setiti sad ni sam, i on je idiot to skinuo. I onda su ljudi sa pravom rekli, jesi ti normalan, šta znači ti da skidaš slike, ko si ti da procenjuješ šta je umetnost? E sad ti isti likovi koji su znači tada bili u pravu, će sada nekog drugog umetnika koji prikazuje na način na koji se njima ne sviđa jedno đubre pokvareno koje laže da je u štrajku glađu, njega će, mislim, ne ulaziće sad kakva je slika, da li ta slika ovakva, oni će da traže da ga ubije, neko da mu se pretuče i tako da. I o tome mi govorim, taj nivo licemerja je ono što je meni najodvratnije. I to je ono što ne mogu podnesem i to je ono što je garancija da su ti ljudi loša alternativa. Da oni nisu alternativa, da su to ljudi koji će raditi iste stvari kao i ovi, samo kad im se pruži prilika i koji će samo u situacijama kada njima ide na ruku da brane neke vrednosti, a u prvom sledećem trenutku kad im te vrednosti ne idu na ruku, sloboda govora, ovoga, onoga, to će odmah da onako stave u fioku i uopšte ih neće zanimati dalje. To smo, ništa se u tom smislu nije sa ovom, ajde kažemo, delimičnom smenom generacija koja se desila u liberalnoj opoziciji, u tom smislu se ništa nije promenilo. Znači, kao za jedan deo, za, ne znam, Demokratsku stranku, razne Srđane Milivojević i te neke ljudi koje smo viđali na vlasti, možemo prosto da kažemo, evo vi ste, kao pokazali ste se 12 godina i, kako da ti kažem, probaj danas da zamisliš. Mislim da smo već pričali o tome da velikom opozicionom protestu policija puca na binu gumenim mecima na poslanike opozicije koji su izašli da se obrate
svojim pristalicama, da jednog narodnog poslanika pogodi gumenim metkom u glavu i da na istim tim protestima demonstranta na smrt pretuče. Da, da. Ovo se desilo za vreme Demokratske stranke, a ne za vreme SNS-a. Tako da, kažem, negde za deo opozicije, ove, da kažemo, za deo liberalnih snaga političkih u Srbiji, kao imamo korpus delikti iz perioda kad su vladali. Ali i za ovaj deo koji je podmladak, zeleno-leva koalicija i neki mlađi kadrovi iz tih organizacija, da, apsolutno već sada možeš da vidiš da nema trunke jedne principijelnog, čak ni u onim najosnovnim liberalnim postavkama slobode govora, slobode okupljanja, prava na organizovanje, znači elementarnih političkih sloboda koje bi zaista morale da su azbuka i abeceda, ne, apsolutno ne. Znači, to je apsolutno ono sloboda za nas i ropstvo za vas. Da, da, I pazi, da. Kad tu pominješ te nove, mislim, ja bih se možda malo pozabavio i ovim, kako ih ja zovem, nove Anasonovićke. To su ovi još noviji kadrovi. Još noviji kadrovi, dakle, znači sad ne govorim konkretno oko ovih koji su organizovali partijski tipa Zeleno-levi front i tako dalje, nego ovi nesrećni klinci, čobani budale što su radili ove proteste i tako dalje. Znači, to su, oni mi se čini da su potrošna roba, zato kažem, kao na Anasonovićka koja je bila ranije, koja je nestala i još cela njena ekipa bila je ona naslovna strana Nina pre, znači kada je to bili one protesti za krvave košulje ili nešto posle toga, znači oni su tu izašli u prvi plan i naslovna strana Nina je bila tek dolazim, ovo je tek početak i naravno više nikad se nisu nigde pojavili jer su bili potrošna roba i to su sad i ovi što se sad zovu borba, ovaj što se preziva Cicvarić, što je meni jako neprijatno zbog istorije i činjenice da je postojan anarhista ovaj Cicvarić, nekada davno, pre prvog rata, i očigledno su iz iste porodice, jer su Užička ekipa. Dakle, oni su svi, iz Užica. Oni su svi, dakle, to je, dakle. E sad, ta njihova ekipa, pod jedan, znači tu postoji prvo matorija ekipa koja kuka kako zašto nema dovoljno mladih. Jer mi smo se nekad borili za velike stvari i sad ti kažeš, jel ti stvarno misliš da su mladi toliko glupi da misle da je velika stvar ko će od vas da bude na vlasti? Znači, oni svi porede sad, ne znam, 68. ili ne znam nija, velike, ono, ubili Patrisa Lumumbu ili nešto tog tipa, pa izašli ljudi, pa se bune, oni sad porede svoje buđave, ono, poslaničke mandate sa tim i žale se što mladi nisu dovoljno glupi da se sad ulože u to. Nego izađe njih 30 pa blokira, ja sam, ono, prolazio kroz grad kad su blokirali u jednom trenutku pred Novu godinu je bilo blokada centra grada. I znači, bukvalo njih 30, panduri su blokirali, izašli su napolje, oni su došli, znaš ono, ljudi sa akustičnim gitarama odmah da te uhvati se za glavu sviraju neku trash pesme. Da. I ono što je meni tu, nije fascinantno, nego je potpuno logično u tom kontekstu, pošto su tu zahtevi za poštene izbore. Znači, ideologija je debilna. Ti ljudi su debili ideološki. Znači, ti klinci su debili. Ti kad slušaš ta priča, neko njih gledao sam ne ovoga sa bradom i sa maromom oko glave, koji izgleda kao da je iz nekog ono benda iz 87. nego neka klinka koja gostuje na N1 ili tako nešto i onda objašnjava kako je ona putovala, kako je ona vidi da ovde nema demokratije. Znači, to je neko student FPN-a. Znači, nešto što ti bi trebao kao da budeš nešto politički pismen. Dakle, i videla je da ovde nema demokratije, ali je bila negde napolju i videla je da tamo ima, na zapadu je bila i videla je da ima tamo demokratije. Znači, to je taj nivo diskursa, znači nivo potpuno kretena. Dakle, političko to je, znači, ljudi na pijaci ispred dragstora su argumentovanije, imaju smislenije nekako obrazložene svoje stavove nego stavovi koji ovi iznose kao mladi. I bilo je koliko toliko smislenije, bukvalno nam se svaki put vraća kao sve veća farsa. Znači, ako pratiš liniju toka omladinskog bunta i to nešto mi mladi, novo, vi matori ništa ne znate, od 96. pa 2000-ta otpor pa na ovamo, od Anasonovićke pa do oni, svaki put je sve veća farsa, svaki put je sve gluplje, sve ograničenije na neke fraze, sve manje sadržaja, znaš kao nekako sve floskule, uvek su pronicali, samo floskule, samo se samo na kraju, čiste floskule, znači, i svaki put sledeći će verovatno biti sve
sve gluplje i to učestvovanje u tom cirkusu da si ti kao za neke promene, a u stvari nema nikakve promene. I nemaš bukvalno jedan jedini principijelni komentar na bilo šta, nego samo ovi, Vučić, on, znači ono, gotov je Sloba Milošević i njegova žena, samo 300 puta gluplje i bez ikakve primese da tu ima, pored toga, još nekog sadržaja za koji su ovi samo placeholder, samo neka ilustracija. Sad nema apsolutno više ništa, sve potpuno abronoški, potpuno je on je ovakav, ovaj je ovakav, ovaj ono, nema nikakvog sadržaja. Znači, bukvalno, ja ne znam, mislim da samo čekam kad će da se organizuje javna diskusija između Emilije Popadić i sina Bobe na jednoj strani i ćerke Violete na drugoj strani, o političkim sukobima. To mi je nekako bi bila nekakva slika da. Kako zapravo izgleda naš razgovor o političkim pitanjima. Potpuna katastrofa, znači to je toliko prazno i znači, mislim, kako bih rekao, generalno politički diskurs i nivo civilizacijski ovde otpada od 80-ih na ovamo. Da. I to može, ja često ljudima govorim da treba da gledaju zloglasnu osnovnu sednicu, dakle, koja je već ono raspad, potpuna dekadencija tog sistema. Tu ljudi govore sa na stranu šta je meritum stvari, šta je njihova pozicija. Oni govore, ti svi poslanici, govore sa razmišljanjem. Znači, vidiš da su razmislili o toj svojoj debilnoj poziciji, ali su razmislili i kada nastupaju, daju argumentaciju u kontekstu i smisleno postavljenu argumentaciju zašto je njihova pozicija ispravna. I ti od onda, znači, a to je raspad tog sistema, to je kraj tog sistema kada je sve otišlo od odjevola, i ti tu vidiš šta je bio nivo. Pa onda pogledaš kako danas izgleda parlament i vidiš ove koji muču i ne znam ja. Znači, taj nivo, dakle, to je taj pad i to se onda odlikuje, oslikava ne samo na nivou, naravno, parlamenta, nego i na nivou, kako bih rekao, pokreta društvenih i tako dalje, ali opet čoveka ponovo iznova iznenadi dokle to može da ide. Koliko ti moraš nisko da ideš, koliko je tvoja ideologija šuplja, kako ti nije glupo, kako ne osjećaš da to ne rezenuje ni sa čim. Znači, meni je to stvarno ono katastrofa i šta da se radi, a tu bih još, samo kad već govorim o tim mlađima, pomenuo i to je nekako u skladu sa ovom tvojom idejom, da, odnosno ovim što si rekao, kako nema više liberala. Oni čak nisu ni liberali, dakle oni svoja liberali, ljudska prava, sloboda govori i tako dalje. Jedan od ovih, ajde sad da se pozabavimo uhapšenim ljudima, znači 38 ljudi je uhapšeno, tako nešto bilo. Znači, to je apsolutno fragment broja umlaćenih i uhapšenih ljudi u Francuskoj, na primjer, na demonstracijama. I bilo kakvo kukanje Evropi, znači to samo moraš da budeš debilčina koja zapravo ne zna šta se dešava oko sebe, da ti kukaš kako je ovde jako represivan sistem zato što je 38 ljudi uhapšeno. Ja znaju ljudi koliko je ljudi uhapšeno i ubijeno u Francuskoj na ovim poslednjim demonstracijama. Znači govorimo o hiljadama i hiljadama ljudi. Znači ne o stotinama, nego o hiljadama. 38 uhapšenih ljudi je apsolutno, to je naravno kriminalno. Ne, da se razumemo, bilo ko uhapšen je kriminalan. Dakle, ali reći da je to strašno i da je to dokaz da je ovaj autoritarac i ti se sad obraćaš Makronu ili se obraćaš Bajdenu ili se obraćaš bilo kome od ljudi koji ubijaju ljude na demonstracijama, ti znači onda, to je to licemerje o kom smo govorili. I taj licemerje i glupost, kako bih rekao, te dve stvari su komplementarne kod njih. To jeste glupost. Sad to što si rekao, možda se oko onoga malo primi, ali to definitivno jeste glupost, zato što je to 38 naših. Da. Naši su ljudi, njihovi nisu. Da. Znači ti tamo, to neko đubre koje je prorusko, tamo neko koje se buni u Francuskoj protiv njihove divne demokratije, to su njihovi i s njima se tako postupa. Njih i treba uhoditi. Ovo je 38 divnih naših.
koji na to ne sme da se događa. A koji su to naši? Ja bih rekao da su to, i da to, tu se vraćam na ovom tvoju priču o tome da oni više ne gaje ni liberalne vrednosti. Dakle, to su naši, ali ne samo naši u smislu su ljudi koji su deo naše ekipe, da, nego su naši u smislu ove fašističke grupe, naši iz Aranđelovca. Mislim, ne bukvalno, ali gotovo bukvalno. Jer mi smo imali snimak jednog od tih degenerika, koga su posetili profesori divni, Biljana Stojković i gomila kretena sa Beogradskog univerziteta su ga posetili, doneli mu knjigu jer je on u kućnom pritvoru i oni iz kućnog pritvora, zamisli sad ovo, kućni pritvor iz koga je on davao intervju na televiziji Zoomom, i onda nam je ta njegova kamera sa njegovog računara pokazala da iza njega ponosno stoji zastava Ljotićevaca iz Drugog svjetskog rata. Dakle, Mali je fašista. Mali je bukvalno fašista u onom smislu tog 1% idiota koji su glasali za Ljotića pre Drugog svjetskog rata, znači taj 1% ljudi koji su bili ideološki fašisti, znači ne ono četnici, budale, saradnici okupatora i kvislinzi, nego ljudi koji su ideološki voleli fašizam, dakle koji su voleli Dimitrija Ljotića, on čovjek stoji sa zastavom, to je background ispred kog nam on priča o tome kako je Srbija autoritarni sistem i nema demokratije. I sad ti onda kažeš, dobro, ja ne znam šta je ovo, pa se praviš da ne znaš, ili, što je još gore, on se već u sledećem pojavljivanju je skinuo tu zastavu. Da se ne vidi. Zato što ga je... Zato što je krenuo... Da se ne vidi, ali... Ali i dalje, ali dobro je da smo imali prilike da vidimo i da možemo, prosto samo, eto, možemo da potvrdimo da je to... liberalna opozicija, odnosno ta, da ih ne zovemo više liberalnom opozicijom, stvarno je bez veze, znači to pro-NATO okupljanje u Srbiji je logično ishodište za Ljotićevce, Nedićevce i za sve one koji smatraju da, da su nekakva avangarda, da je narod suviše glup, primitivan, nepismen i ne znam kakav, da njih tako pametne i divne avangardne dovede na vlast i da to može da uradi samo strana okupaciona sila i neki strani guverner da dođe i da ih postavi, da kaže ti ćeš ovde, ti to, i onda oni... Ja bih u tom prave, u kontekstu podsjetio na one demonstracije prilikom onih izbora kada je američki ambasador gurao Boška Obradovića u parlament, ako se sećaš. Tada je prvi na protest izašao nego Mladen Obradović iz obraza. Dakle, pravi fašisti su prvi izašli, baš pravi ideološki, znači ljudi koji nemaju iluzije o svom, ne misle da su četnici antifašisti, nego se njima sviđaju četnici koji nisu antifašisti, baš zato što nisu antifašisti, koji sebe vide kao svetosavske nacionaliste, odnosno fašiste srpskog tipa i tako dalje. Oni su bili prvi izašli na proteste. On je bio među likovima tamo, znači bila Demokratska stranka, ovi oni i Mladen Obradović. Na prvim onim ozbiljnim protestima protiv Vučića. I da se razumemo, Mladena Obradovića smo videli i na nekim od ovih prethodnih protesta i tu sam stvarno bio, to je stvarno bilo neverovatno. N1 koji razgovara sa njim i on koji saopštava sledeće... Jel u publici? Znači išli su okolo po ljudima koji razgovarali, nije on bio tu... I onda građan je Mladen, jel? Nije on Mladen, ali šta je on rekao? On je, znači, čovjek Ljotićevac. Da. On je, znači, Ljotićevac koji ne skriva to. U programu obraza je ukidanje parlamenta, staleška monarhija. Znači, oni su za ukidanje demokratije ideološki. On je rekao da je najveći problem što u Srbiji odlučuje jedna osoba o svemu i što se ne poštuje Ustav. Znači, razumeš ti to? Znači, ne poštuje se Ustav i o svemu odlučuje jedna osoba. To je najveći problem fašistima u Srbiji. Ovo nas vodi ka jednoj, još jednom elementu poslednjem koji nismo osvetlili o ome, a to je nova pojava u srpskom političkom životu parlamentarnom, a to je organizacija Mi glas iz naroda, koja, samo kako nas vodi ovaj razgovor prema tome. Ono što meni izgleda sada, vidjet ćemo naravno kako će da se razvija cela ta stvar sada nakon što imamo prilike da ih vidimo u parlamentu i u nekoj višoj politici od onog nivoa na kome su do sad bili kao jedna grupa koja se pojavljivala u medijima i za nešto zalagala, ali nisu bili u ovom smislu praktične policije u kojoj su sada. Dakle, vidjet ćemo kako će to da se razvija, ali
da vidimo koliko će da ostanu dosledni, to mene za početak zanima. Ima nešto distinktivno kod njih u odnosu na čini se praktično sva ranija okupljanja na desnici ili na konzervativnoj strani političkog spektra kod nas, a to je da ovdje vidimo jedan mnogo, mnogo, mnogo ozbiljniji anti-evroatlantski stav nego što je naša desnica zapravo ikad imala, osim, ajde da kažem, u Srpske radikalne stranke u njeno zlatno doba. Yes. Znači, ono, to ne računam. Znači, govorimo o DSS-u, o Dverima, kod kojih smo mogli da vidimo tako mašu anti-evroatlantskom zastavom zato što se to nosi, ali čim Imperija zavrti repom, eno ga Boško ode tamo u Forum za međunarodne odnose da objašnjava kako on zapravo evropska desnica. Da. Kako on zapravo se uklapa u to. Pa ovaj iz DSS-a, ovaj budalać, francuski đak, isto tako, on je zapravo nekakva evropska desnica. Da. Svi negde legnu na tu rodu i svi se negde u već drugom, trećem koraku pokažu kao po dubini zapravo ništa više, ništa manje evroatlantski nego ne znam, ovi samozvani takozvani liberali ili bilo ko drugi, čim im skineš tu kao narodnjačku tu masku tu koju tako nose baš u nekim zastavama, pričaju neke fraze, ali suštinski to nije to. Čini mi se da kod Mi glas iz naroda postoji jedan mnogo ozbiljniji, odlučniji i čini mi se utemeljeniji anti-evroatlantski stav koji, kažem, u našoj makar novijoj istoriji priziva to, radikale u njihovo ono neko zvezdano doba. Ali to je razlog zašto su, meni se čini da je njihov uspeh baziran upravo na toj priči. Vrlo verovatno da jeste, čini mi se da negde je da je deo birača koji će verovatno da raste samo sada kada su prešli cenzus i kad su pokazali da mogu. Deo birača je negde intuitivno reagovao na to što im se čini da je ovaj put autentično. Nisi te ljude video na delu, pa da možeš sad nešto da kažeš, ali delo je mnogo autentičnije kada oni govore anti-evroatlantski i čini mi se po onome šta su ti ljudi ranije pisali i šta su radili da jeste, i također mi se čini da je to možda po prvi put da ima smisla da antiimperialistička levica vodi razgovor sa jednom ovakvom desnicom, sa jednom ovakvom konzervativnom organizacijom. Samo full disclosure za početak, znači na toj listi se nalaze između ostalog, odnosno prošli su u Narodnu skupštinu dvoje ljudi sa kojima ja godinama sarađujem u različitim društvenim borbama, znači Branko Pavlović svojevremeno iz borbi u vreme privatizacije u smislu one borbe koja je bila da se radnicima i malim akcionarima u postupku privatizacije obezbede bolje pozicije nego što im je bila namenila Đinđić-Koštunicina koncepcija. I iz tog vremena je Branko ostao kao jedan od najdoslednijih ljudi koji su vodili tu borbu. I druga osoba je Jelena Pavlović sa kojom sada smo jako puno sarađivali u odbrani prava na dom i borbe protiv dužničkog ropstva. Ona je svojevremeno vodila, ako se sećaš, onaj pokret ljudi oštećenih u kreditima u švajcarcima. Ona je bila na čelu te borbe, tako se afirmisala i sada je ušla u Narodnu skupštinu na ovoj listi. Je ona related tu Branku Pavlović? Nije. Potpuno slučajno, da. Dobro, često prezime u Srbiji, ali da, često to ljudi pitaju. Kažem, vidjet ćemo kako će ta stvar da se... Ali negde mi jeste... mislim, na kraju krajeva. Imali smo priliku da... Ne znam da li si čuo da je Branko Pavlović izašao na televiziju i rekao ja sam komunista. Na toj listi, dobro, ne samo ja sam komunista, meni to iskreno najmanje znači. Ja čak i ne mislim da je to komunizam zašto se on zalaže. Mi smo već razgovarali o ovome da ja zapravo mislim da je to kineski model socijaldemokratije, a ne kineski komunizam. I to bi se, ali to da može da se funkcioniše u sastavu te liste i samo ovo, evo, ovim ću ja završiti, stvarno baš me zanima šta misliš o svemu ovome, da je čini mi se da se vidi i neki napor
da se ta grupacija, iako je zapravo dominantno konzervativna i dominantno desna, da se predstavi kao neki od ovih savremenih pokreta širom sveta koji okupljaju antisistemske i sa leve i sa desne strane. Mislim da se to vidi u onome kad Nestorović kaže, evo, svi kažu da smo mi pokupili glasove sa desnice, mi smo zapravo pokupili i glasove od SPS-a. I čini mi se da tim hoće da kompenzuje... Da je to potpuno tačno. Ne, to jeste tačno, nego šta mislim da on sa tim hoće da kaže. On kompenzuje to što nema baš mnogo levičara u toj organizaciji, praktično, svodi se nad Branka od ovih nekih ključnih ključnih ljudi, ali onda ajde da vidimo da kompenzujemo s tim što nas, evo, ovi iz SPS-a nas prepoznaju. Tako da se tu malo namiguje da bi hteli da budu nešto što možda još nisu, ali pretpostavljam da hoće da se razvijaju u tom... U tom pravcu. Aha. Pazi, dakle, prvo, ja mislim da je on, ne da je tu pravo, ja mislim da je bukvalno SPS je na onim prethodnim izborima, udarajući na priču o Rusiji. Da. Porastao na, ne znam, 11% ili koliko je bio. Vučić je oko toga... Koliko su sreće imali... Ratom u Ukrajini trenutkom izbora. To nevjerojatno. I Vučić je tu popizdeo. Da. Znači, Vučić im se posrao po glavi i pričao o tome milijardu puta. Evo kako ovi, samo misleći o sebi, ugrožavaju nama. Zašto? Zato što se Vučiću neko posrao po glavi. Da se razumemo, iz Evrope. Ili neko tako što je to dozvolio. Jel je ušlo u javni diskurs, da ti imaš veliku partiju koja je sad u vlasti, koja je toliko udarala po toj priči. I Vučić je zabranio SPS-u da to priča. I zato se SPS vratio na svoju... A ko je onda, kome je dato da priča u Rusiji? Pa glas iz naroda. I oni su onda udarili po toj ruskoj priči i tu se, ja sam siguran da dakle, to što je Nestorović rekao uopšte nije netačno. Dakle, oni su de facto pokupili, ja bih čak rekao, više glasova od SPS-a nego od neke desnice. Jesi ti imao? Da, moguće. Jer ti si imao da glasaš i za zavetnike i za ove zone, ako se sad tripuješ baš na neku desnicu, ali nisi imao nekoga, ovo što si ti prepoznao na početku, nekoga koja je zaista autentično anti-EU NATO, 100%. Neko ko deluje. Ajde, stvarno vidite. Deluje, evo i meni, i bit ću ono kao po cenu da ispadnem budala za godinu dana, ali deluje kao neko ko neće to da otrči kad ga ovi priznaju da je evropska desnica, da otrči tamo, nego da će kaže, po dobu, možda vi hoćete pričati sa mnom, ali ja neću s vama. Znači, mene to ne interesuje. Ima neka vrlo, čini mi se, mnogo temeljnija distanca koje se neće tek tako... Pazi, da se razumemo. Nije daleko... Ja sad ispričam kod je to cveće, kod je to ono neka divna organizacija. Isto što se pokazalo vrlo malo... Sad, izvini, malo sam otegao, sad prosto nešto što mora, čini mi se, da se kaže. Odmah nakon izbora krenule su da izlaze neke meni dosta zabrinjavajuće izjave i ideje od Nestorovića, ako se dobro sećam, ono, čitao sam, nisam slušao, pa ono, možda nisam sigurno, nisam pogodio ko je tačno govorio o tome, koje nismo videli u programskim načelima organizacije, a to je da sada ne govore samo o suverenitetu Srbije na Kosovu, što je jedna stvar, nego takođe govore o okupljanju srpskog sveta u Crnoj Gori i u Bosni. Znaš kako? Ja mislim da je sasvim okej i ja mogu da razgovaram sa ljudima koji se dosledno zalažu ili za jedno ili za drugo. Znači, razumem. Čuvanje suvereniteta Srbije na Kosovu, čuvanje principa suvereniteta i za druge, vraćanje tog pitanja Ujedinjene nacije, o tome smo isto razgovarali, ne da se to ovako rasistički tretira ako parohijalno evropsko bezbednostno pitanje, što nije, nego se mnogo više tiče drugih ljudi kojima narušavanje suvereniteta može da napravi problem širom sveta i tako dalje. To jeste sve neki cilj i naravno, jel, najvažnije od svega u stvari, je život Srba i Albanaca. Da. Život Srba i Albanaca u zajedničkoj državi na kojoj, na kojoj braniš suverenitet i onda samim tim i građanski princip tako što braniš ovu građansku državu kako je danas živo. To je jedan princip. To je princip sa kojim se ja slažem, by the way. Dobro, da. Ali, to ne ide zajedno sa principom da sad Srbija treba potpuno da se reinventuje i da traži svoj suverenitet na teritorijama gde živi većinsko srpsko stanovništvo. Te dve stvari ne idu. Znači, prosto, ili razmišljaš
o državnim pitanjima, pitanjima granica i državnog uređenja na ovaj ili na onaj način. Zašto mislim? Ne samo u smislu puke nedoslednosti. Ne radi se ovdje o tome. Ne se sada kao da treba nešto se bude dosada. Radi se o tome što jedno i drugo može samo uz podršku strane sile. Nikako drugačije. Znači, samo ako imaš nečije topove, može Srbija da ima i jedno i drugo. Sve i naravno da se posvađaš sa svojim susedima na sljedećih 100 godina. I da ti sve zavisi od strane sile, kao što sad drugima zavisi od strane sile neke pozicije koje imaju na vezi. Ali kao, onda kaži da je to. Kažu, neposredno nakon izbora, mislim da je bio Nestorović, sad odjednom priča o srpskom svetu, o Republici Srpskoj, to je nešto, kažem ti, ja stvarno mogu da razgovaram sa ljudima koji se dosledno zalažu ili za jedno ili za drugo. Ko se zalaže i za jedno i za drugo, taj, to kažem, može da uradi samo na način da će neka imperija da podrži nas, a ne njih, i da ode u šalaj sljedećih 100 godina bilo kakvog života sa susjedima na Balkanu. Ali pazim sad ovako, znači, ja bih tu ušao, tu ima više različitih nivova. Prvo, većina ljudi će se prvo uhvatiti za one najidiotskije elemente, vanzemaljci, vakcine, znači, sve te stvari koje ja ne mislim da su prioritetni element njihove politike. Mi i ovo što je identitetska pitanja nešto gura, i to isto mislim sporno. Ali pazi, i sa druge strane, ovaj idiot kojim je gradonačelnik, kandidat za gradonačelnika, je tražio se iseli kuća cveća. A Branko Pavlović je komunista koji je tu. Znaš, a Branko Pavlović je konkretno... Imali su oni antikomunista, ovaj, kako se zove, Pavić. Pavić je također. Otvoreno čovek antikomunist. Kaže, ja sam se vratio u Srbiju da rušim komunizam 90. godine, to mu piše. Jasno, ali kako bih rekao, toga ne čini različitog od onog... Kako se zove onaj sa brkovima sa Instituta za fiziku, što je predstavnik opozicije u ovom kako se zove, komitetu koji prati izbore, Prvanović, ili kako se zove. Znači, ta budaletina se hvalila na televiziji pre godinu, dve dana, kako je on išao i cepao na jugoslovenskoj zastavi ili na srpskoj zastavi petokraku. Pa je sa time, znači, zamisli sad tu mentolčinu. Dakle, to je taj nivo idiotluka i hoću reći da ga ima svuda. Znači, nije tu sad Nestorovićeva ekipa po sebi drugačija od njih, ali, kako bih rekao, kandidat za gradonačelnika njihov je tražio to da se iseli kuća cveća. Da, i to je koliko čujemo... I sad, da. Naravno, ja kao anarhista nemam nikakve sad neke posebne sentimente za Tita. Ali to nema nikakve veze sa Titom. Udaranje na komunizam danas, kada već tog sistema nema 30 godina, ima za ulogu isključivo kompromitovanje ideje bilo kakve levičarske promene. Znači, ovo to nema veze sa Titom, nema veze sa zločinima koje radila neka partija ili s navodnim zločinima, uglavnom izmišljenim zločinima ili čak pravim. Znači, to nema nikakve veze, to je kao napadi na Staljina. Znači, ja kao anarhista nemam nikakve simpatije za Staljina, ali znam da kad neko ima potrebu da se danas bavi Staljinom ili Titom, to ne radi zato što, jer zašto bi ti sad imao potrebu da se baviš ako nisi istoričar koji se bavi baš tim periodom iz istorije ili nešto tog tipa. Ako ti to nalaziš za potrebu da danas kažeš, ti to govoriš da bi ovom sistemu kapitalističkom dao opravdanje da je svaka alternativa zapravo gora i tako dalje. Znači, u tom kontekstu taktički i strateški ideja povezivanja sa nekim ko će ići otvoreno u antikomunističku priču kao primarnu temu, kao što je radio gradonačelnik, odnosno kandidat za gradonačelnika, znači njegov prva stvar, on se snimao ispred muzeja Jugoslavije. Znači, zato je užasan faul bio. Na kraju se ispostavilo da je faul, da je čovek ajde na stranu čak i to, da kažemo, nije ni jedini u toj organizaciji sa tim stavom, nego što se na kraju ispostavio kao najgore ono politikansko govno. Ali to je bilo, to je ono što hoću, to je ono druga stvar koju sam teo da kažem. Znači, meni se više čini da je uloga Mi glas naroda da bude Vučićeva pressure grupa. Znači, ne pressure grupa na Vučića, kao što su Srbija na zapadu i tako dalje, nego Vučićeva pressure grupa, kojom on može da kaže, ljudi,
vidite kakvi likovi postoje ovde na političkoj sceni, jeste. Dajte vi ja da radite sa mnom, ja sam vam super, jeste. Jer će vam inače doći ovi likovi, pa će onda ovde da izbije rat, pa će da izbije sranje. E sad, u tom kontekstu, prvo ovo što si ti pričao, vezano za srpski svet, pa Kosovo, dakle, tu nema koherencije, zato što je to nacionalistička pozicija. Nacionalisti nemaju koherencije, njihova ideologija je nekoherentna. Ona isključivo vidi interes navodnog naroda, ne vidići klase unutar tog naroda, i sve što oni misle da je interes tog naroda, oni će podržavati. Uopšte im nije problematično ono što svako ko logički razmišlja, kaže, pa čekaj, ako sad ti govoriš o suverenosti Srbije na Kosovu, kako ćeš ti sad do suverenost Bosne ili Crne Gore da dovodiš u pitanje sa srpskim svetom, i tako dalje. To je nešto što podrazumeva neki... I kako ćeš to da realizuješ? E sad, to kako ćeš to realizovati, tu bih sad došao, znači, do druge teme. Kao što si lepo primetio, ovi ostali desničari su amerikanizovani, kako bih rekao, ne samo po tome što su oni zapadni, što su spremni da kleknu ovako ili onako, nego i njihov diskurs je američki. Znaš, Boško Obradović je kao američka desnica koja je šaltovana ovde. I njega, to je njihova politika, ovi jedino što imaju to američko je, su vakcine. I priča o vanzemaljcima. To ludilo je, znači, taj ono QAnon element je kod ovoga, ali ovi ostali nemaju to, nego su mnogo više ono proruski, antiamerički i tako dalje, nego što su bila cela ova ekipa. Ali, ja bih u tom kontekstu ti obratio pažnju da na onim prethodnim izborima je Nestorović bio sa Boškom Obradovićem. On je izvukao da Boško Obradović, koji nema nikakvo, Boško Obradovića su, kad je počeo da radi sa Đilasom, provalili svi desničari da je izdajica. Jer im Đilas nije dovoljno, Đilasova vrsta desnice im nije dovoljno odgovarajuća. Dakle, i oni su ga svi provalili. On je izgubio svoje glasačko telo. Njemu je Vučić, nakon što se on odvojio od Đilasa i nakon što je bio na onom koktelu gde su pili vino i tako dalje, ne znam da se toga sećaš, da, ubacit ćemo sliku da se sete ono. E, njemu je Vučić dao Nestorovića zato što Nestorović ima određeni broj glasača svojih. Aha, misliš, tako ide. Da ga to je moja analiza. Znači, njemu je dao Vučić Nestorovića da ga ovaj prebaci preko cenzusa. I on ga je prebacio preko cenzusa. Čim je Nestorović skinut, dakle, tu već nije bilo dovoljno, nije bila dovoljna Milica Zavetnica da oni zajedno imaju sinergije da pređu ovo. I, dakle, u tom kontekstu bi ja Nestorovića gledao kao Vučićevog čoveka. Ovaj kreten koji mi je kandidat za gradonačelnika, koji je sad spreman da ode da pravi deal za pare, jer mu je ponudio Šapić pare, kako bih rekao. Yes, to je sad stvar, ne treba, problem je što ljudi gledaju sve kao da je nešto monolitno. Nije monolitno. Znači, ova Volina Šapić, on je, dakle, tu gradonačelnik i on pokušava da grebe na svaki način da on ostane i on je verovatno krenuo da se dogovara sa njima. A ovi, kako bih rekao, predvođeni Nestorovićem, imaju dugoročiju strategiju, za razliku od te budale koje će sad, ako će preći kod Šapića sa još jednim iz Nade, onda će oni imati namaknuti ono većinu koja će da padne za godinu dana, Vučić će sam da obori Šapića, pa će ga skinuti nekoliko, ali to je kratkoročno. Dugoročno će mnogo više ovi zadržati time što će kažu, ne, mi smo nezavisni i od jednih i od drugih, mi nećemo da napravimo deal ni sa Vučićem, ni sa ovima, mi smo posebni, i oni u već u sledećem ciklusu na osnovu toga dobijaju mnogo ozbiljniju političku poziciju. Ali ta politička pozicija se meni čini kao njihova pressure grupa ka Vučiću. Kontra. Za Vučića. Znači, Vučićeva prešar grupa. Koja omogućava... Na koje može, to ono što si rekao, na koje može da pokazuje, kaže, vidite kakih ima... Kakih vidite, ja dajte ljudi, ja glasite za mene, ili ne glasite, nego napolju čak. Da, kažu, da, napolju, bre, kao, dajte ljudi, molim vas, dajte da napravimo, evo, sa mnom, ja znate, ja moram malo ovako ovo da pričam, ali znate šta, vi znate da ja to stvarno ne mislim. Jeste. Vidite, ovi stvarno to misle. Pokupišem ja, vi sve. Tako da tu je sad pitanje, znači, šta je sad, to ne znači da neka prešar grupa ne može da se otrgne, pa da napravi svoju neku politiku i da bude, ali je i pitanje infrastrukture. Tu e, da. To je ključno pričanje infrastrukture. Jeste, bravo. To je odlično pitanje i tu treba u daljoj analizi kako će ta stvar da se razvija obratiti pažnju na činjenicu, znači, sedam, ako se ne varam, osnivača je Mi glas iz naroda, je li tako? I to je ta grupa koja se jako dugo razvijala prvo u javnosti kao grupa i onda zapravo uoči samih izbora
se pojavila sa imenom, listom i sa svim ostalim, a pre toga tako kao ovaj, funkcionisalo kao grupa ljudi vidljivih u javnosti sa nekim ali kako su oni bili vidljivi u javnosti? Odeći. Preko infrastrukture državne. Dakle, oni su se preko Happy-a, oni su ljudi sa Happy-a. Happy, zbunio si u trenutku, ako je Happy državna. Oni su hunta, da, nije državna u smislu RTS-a, ali dakle... Ali Happy da. Dakle, oni su hunta gostiju, Marićevi gosti. Tako je. Znači... Također jednog vrlo, ali ovo zaista kažem, da me neko ne shvati pogrešno, ovo zaista kažem potpuno konceptualno, ne aludiram ni na kakve veze, jer ne znam... politička grupacija jedne vrlo arti artikulacije, Russia Today artikulacije. Taj pristup anti-establishment, malo s leva, malo s desna, svi mi protiv establishmenta, ono, to je toliko Russia Today u da. Samom konceptu, u samom da je, mislim da se baš video napor da se napravi neka politika na liniji tog televizijskog programa. Zaista ne aludiram ni na kakve veze, ja prosto ne znam. Ali Russia Today, to je jako bitno, Russia Today za siromaše, to je ova srpska Russia Today, koja je mnogo više bliže Sputniku nego što je izvorno Russia Today. Russia Today je američka. Da, mislio sam na Nafti Amerika, upravo si. Mislio sam Nafti Amerika. Različite su konsola. Zato što Nafti Amerika je mnogo više levičarski glumatao, a ovi su naši baš to, dakle, malo levo, malo desno, šta god nam se da, mislim da tu postoji razlika, zato što je ovdje kod nas to, mi smo malo tržište, nebitni smo u odnosu na američki nivo. Dakle, u tom kontekstu, znači, prvo počeli smo od priče saradnje sa njima. Dakle, ja naravno kao anarhista ne mislim da sa takvom ekipom politički treba sarađivati. Ja, sa druge strane, ja mislim da tu i dalje Nestorović nosi tu težinu, glasačku, u smislu da još uvijek se nisu razvili dovoljno da ima drugih koji su ti noseći noseće ličnosti koje bi mogle da... Meni se čini da on nosi, i ako je on taj koga će Vučić moći da mu kaže idi sad kod Boška, a u sljedećem trenutku idi sam, to znači da onda u perspektivi nekog ozbiljnog trenutka kad treba nešto se uradi, ne može se računa da će on zadržati poziciju koja je na bilo koji način... To posto si upravo, što više, baš si mi stavio reč u usta, bukvalno sam rekao razgovor. Platforma sa kojom može da se razgovara. Taj pošteni konzervativni anti-evroatlantski stav. Bez ovoga, ja sam kao protiv toga, pričam o rakiji, o Rusiji, lupetam neke gluposti, a otrčim čim me zovu, što smo do sada viđali na desnici, i sam si više puta govorio ko su ovde najpro-NATO ljudi, i da nemamo tih nekih iluzija, apsolutno ne treba ljudi da ih imaju, da je razlika da ovo jeste. Odnosno, kažem, deluje da jeste i deluje kao neko sa kim u tom smislu može da se razgovara po nekom doslednom po nekoj doslednoj anti-evroatlantskoj poziciji. Uopšte nisam upotrebio reč saradnja, da. Ali kao imaš nekakvu ničiju zemlju oko koje, ajde kažem, ima za početak smisla da se razgovara, plus ovo što sam rekao, što uopšte ne moraju da budu povezane stvari, plus ovo što, znači, borba za pravo na dom i protiv dužničkog ropstva je imala do sada, u celokupnom ovom periodu od kako se organizovano vodi, ili makar organizacija u kojoj sam ja, koja nije jedina tu, naravno, krov nad glavom nije jedina organizacija tu, imali smo u Narodnoj skupštini ozbiljnu saradnju po više osnova i po nekima o kojima ne mogu, baš ne smijem ni da govorim javno, sa narodnim poslanikom Srđanom Nogom, dok je on bio u Narodnoj skupštini, i očekujemo da ćemo imati sada sa Jelenom Pavlović. Znači, imamo neku saveznicu sada u parlamentu na način na koji nam je svojevremeno Srđan Nogo bio dragocen saradnik, to se naravno sa njegovim odlaskom iz parlamenta, cela stvar se psoja. Čisto, znači, ono, kao, samo da konstatujemo da su to neke stvari koje se odvijaju. Kažem, zaista, čak ne mogu, znači, bukvalno sam rekao, prostor za neki ozbiljan razgovor, a
Čak ne mogu ni da domislim šta bi značenje reči saradnja bilo. Ne, pazi, dakle, ako govorimo o razgovoru, ja mislim da treba razgovarati sa svima. Znači, u neki tom kontekstu... Ja mislim u onom kontekstu da su neki razgovori besmisleni. Dobro, znaš, dakle, na ovo, okay, vjerovato... Ako dakle, znaš da neko nije to... Da, neko nije to, ali znaš da čovjek iznenadi koji su motivi, tako da ja generalno mislim da treba, ako čovjek ima svoju ideologiju i siguran je u nju i zna šta hoće i šta, nije mu problem da razgovara sa bilo kim. Znači, razgovorom sa nekim ne kupiš ti sad njegovu, evo nas dvojica imamo različite ideologije, pa nisam ja sad postao socijaldemokrata, a ti anarhista. Dakle, jednostavno imamo, ako čovjek ima sobstvenu poziciju, apsolutno treba da može da razgovara sa svakim. I dakle, ne samo u tom kontekstu, nego u tom kontekstu, ako hoćeš nešto da postigneš politički, pa razgovarati sa svakim ko može ti pomogne oko nečega je valjda logično. Dakle, nema tu sad, to meni po definiciji nije nikakav problem. Pitanje je, dakle, ono, nivoa te saradnje, šta to zapravo bi trebalo da znači. Znaš, dakle, jedna je stvar da ti imaš nekog poslanika koji će ti pošalje podatke, koji će da ti nešto uradi, a neće imati sa druge strane od tebe zahtev da ti sad mlataraš njegovom zastavom ili nešto tog tipa. To je potpuno jedan nivo, a drugi je nivo da ti imaš saradnju koja implicira da ti nešto moraš da radiš za uzvrat što kompromituje tvoje ideje, stavove i tako dalje. Znači, to su različite stvari i tu sam spreman da prihvatim ideju da je potrebno razgovarati sa svima, pa čak i sa ovima, sa tim da tu ne bi imao neke iluzije da je to moguće, pogotovo od vrhuške, očekivati zapravo neku... A vidjet ćemo kako se razvija, naravno. Vidjet ćemo kako se to razvija. Dobro, pa više manje smo onda nekako izbore zaokružili. Hoćemo još par nekih tema koje smo pominjali, koje su možda zanimljive, ti si mi pričao oko ovoga vezano za situaciju sa Jugo Remedijom da bi vredilo. Nije više vezano za izbore, ali i onda ćemo nekako skočimo sa teme na temu da uzmemo par nekih tih tačaka koje su nam bile zanimljive u ovom periodu, a da ih prokomentarišemo. Samo sam mislio da predložim da možda posvetimo više vremena u sledećem. Znači, čisto da kažemo šta se desilo. Nakon 11,5 godina, ako dobro, je konačno završeni su postupci započeti 2012. godine u leto protiv rukovodstva Jugoremedije i njihovih saradnika za navodne zloupotrebe. To je trajalo evo više od deceniju i između ostalog zato što su postupci protiv ljudi bili, znači protiv Zdravka Deorića i njegovih saradnika i iz Jugoremedije i iz drugih grupa i predsjednik sindikata Šinvoza je isto bio uvučen u to, kriminalizovala se i taj njihov odnos čak, pokušala se kriminalizovati. Na Đurića ili na koga? Na Mitu Lisicu. On je bio, da. Šinvoz iz Smederava, jel? Ne. Ne, to je Želvoz, izvini. A to je Želvoz. Šinvoz je Zrenjanin. Želvoz je Smederava. I, znači, napokon o tome može da se govori, evo, više od deceniju nismo smeli o tome da govorimo, zato što uvek je problem dok je postupak u toku da ne kažeš nešto što bi ljudima moglo da napravi neki problem. Ne zato što su krivi, nego zato što prosto da postupak je takav i nećeš da im otežavaš ništa. Sad napokon može da se govori o tome. Mislim da je da bi bilo dobro i o tom celom korišćenju tužilaštva i pravosuđa u progonu ljudi. Ovo je prosto još jedna dimenzija. Ovaj slučaj daje neku dimenziju koju ne vidimo baš često, pa u tom smislu da vratimo možda tu neku priču o tome unazad i sve ovo o čemu 11 i kusur godina nismo smeli da razgovaramo. Okončano je to prvostepeno još krajem pretprošle godine, ali je onda bio nije bilo pravosnažno i onda ajde ipak da sačekamo, sad je napokon javno. I možemo stvarno da pričamo i o tome i kako je, jel, to je isto dosta, pretpostavljam, bit će intrigantno ljudima zato što je vezano za Vučićev sam dolazak na vlast, odnosno kako se on borio protiv korupcije u takozvane 24 privatizacije, što je kao bio jedan od šlagera koji ga je negde doveo na vlast. Ja se samo nadam, čisto kao predlog za neki... kao neku širu temu, misliš, aha, da, aha. Ja se samo nadam da nećemo, pošto sam gledao iznova i iznova različite likove koji su bili hapšeni, jedno vreme sedeli po zatvorima, pa onda bili suđeni i onda na kraju su oslobođeni i
jedva dočekali i onda se uključili u SNS. I to je zapravo bio način zašto su oni na kraju oslobođeni, su bili zato što očigledno su napravljeni dilovi, pa ih onda oslobode. Ja se nadam da nećemo vidjeti Devorića i ekipu kao... Ti sigurno na toj strani, jel misliš na Gorana Kneževića? Pa mislim i na Gorana Kneževića, ali toga ima na milijardu mesta. U manjim mjestima, gradonačelnik Stare Pazove je isto bio DS, pa je hapšen, pa je sad u SNS-u. Znači, budeš u zatvoru malo, a da ne govorimo ono o javnim ličnostima, tipa Anđus, ili tako ti likovi, znači, znaš, on je voditelj sportski i tako dalje, znači, to su likovi, znači, uhapse ih, naprave neko sranje, budu u zatvoru neko vreme, sa njima se napravi deal, da li u zatvoru, da li kad izađu, oni onda krenu da hvale Vučića i nastave svoj posao u SNS-u ili negde oko toga svega, znaš. Možemo dosta da pričamo i odbrani, da. Mislim, sam čisto u tom kontekstu... I u taj deo sam bio uključen. Mislim, možeš samo da zamisliš. Kao stvarno, ako bude prilike da malo detaljnije pričamo o tome u sledećoj emisiji, pošto sam bio uključen i organizovanje odbrane. Onda si direktor. Možeš samo... A ništa, nadam se da tebe nećemo vidjeti u SNS-u. Da zamisliš. Mislim, pazi, čisto mi je sad palo na pamet kad pomenjem tog Anđusa, bilo mi je jako neprijatno, gledao sam, znači to je neki voditelj sportski, ja sport ne pratim profesionalno, znači on je imao neku emisiju koja je bila relativno popularna, neki Vučićev je ortak iz ko zna kojih dana, onda je u jednom trenutku krenuo da pljuje Vučića, ali neki deal nešto nije mu napravljeno, onda je uhapšen zato što je neko, ono, trgovina uticajem, neko nije teo da mu da pare za to što ga je povezao sa Vučićem, ili tako nešto, i on je onda pušten. I onda ga gledam kod Đuke, koji je imao neko od svojih emisija, i bude mi onako, baš mi je bilo neprijatno, jer vidiš... Užasno je neprijatno, baš izgleda kao ono talac. Znači, talac? Ne mogu seti, gde sam ga gledal na Pinku? Kod ovog, kod Carape. Ili kod Carape, tu je talac koji sad mora da priča suprotno priču. Ja pomislim, evo te, stvarno je dno ovde kod nas. I onda, pogotovo u poslednje vreme, gledam redovno CNN i američke liberalne medije koji dovode bivše Trumpove saradnike, koji su već bili na suđenjima, bili u zatvorima i onda oslobođeni, koji su potpuno isti kao Anđus, koji tu sede, koji su taoci i koji su došli sad moraju da pljuju Trumpa. I znači to su znači svi glavni saradnici CNN-a, MSNBC-a i ostalih medija koji nastupaju iz pozicije, koje predstavljaju kao ljude koji znaju kako stvar funkcioniše iznutra, jer su bili do juče sa Trumpom, znači su taoci koji se tu pojavljuju. Ja kažem, aha, pa dobro, mislim, naravno, nije Srbija tu uopšte bilo kakav izuzetak. To isto se dešava, samo smo mi buđavija varijanta, siromašnija varijanta svega toga, pa je Anđus taj, a ovde je neki ono Michael Cohen ili neko od tih likova koji su bili Trumpovi advokati, kojima ipak ono, lepše ih našminkaju, objave im knjigu, naprave im podcast i tako dalje, i onda se oni ipak malo bolje osjećaju, ali je uloga potpuno identična. Znači, ti si tu doveden i onda se sedim kako ljudi, kad hoće da kažu da je nešto strašno, kažu, evo, moskovski procesi, staljinistički procesi i tako dalje. Bukvalno potpuno identične stvari imamo danas sa tim što su moskovski procesi bili pošteni, pa ti ako kažeš priznajem da sam radio protiv revolucije, onda te streljaju. Jer ako si rekao da si radio protiv revolucije, treba te se strelja. Dakle, a ovi kažu jeste, ja sam ovo, zato što je ovaj bio još gori od mene. Znači, to je onako jedna... Ima tu dosta vrlo ono sistemskog jednog i sadizma. Čist sadizam, da. Koji treba da se prijavite, koji je čak i višak od onoga što im je korisno u tim situacijama. Da, da. Primer. Za nauk. Čeda Jovanović. Da, da, nauk. Čeda Jovanović, ne postoji apsolutno više nik, on naravno sve pod potpunim pritiskom izlazi na izbore da krade glasove od opozicije, otkako je pod pretnjom da ode u zatvor. I apsolutno više nikakva korist od toga ne postoji. On više ne može nikome ni jedan glas da skine. Znači, ima nešto u tome što se on i dalje pojavljuje. Nešto da ti zamišljaš s onu stranu Vučića koji kaže, nemam nikakve koriste, ali što volim da ga gledam. Kako se sada se gica. Ajde da igraj. Znači, bukvalno da ima... Za nauk. Yes, znači da se zna šta će biti. Znači, pored toga što se time šalje i poruka šta će ti se desiti, jel da ti ono kao si ispraviš potpuni klovan, da, ima nekog vrlo to sistemskog sadizma u prirodi
u periodi mašine koji to otkriva i ono, kao negde ga treba imati u vidu kad imaš posla s njima. Da. I možda tu kad smo kod medija, još jednu tačku koja meni sad pada na pamet i koja mislim da je bitna za pomenuti, a vezana je za naše medije, odnosno za naše novinare. I kako jedna metodologija da ti jednostavno, čak i u situaciji kada su ti namere relativno poštene, kada ti nisi sada đubre, možda si i đubre, ali to ti nije primarna odlika ličnosti, nego jednostavno imaš neke, na subjektivnom nivou, neke pozitivne namere. Jedna stvar koja je, opet, skakanje s teme na temu, ali kad smo već krenuli o medijima i tako dalje, sećam se pre možda 10-15 godina je na nekoj od televizije koje su tada još bile ono tipa Liberal, da li B92 još se nije vreme dok su imali Velikog brata i tako dalje, još uvijek je to bilo posmatrano kao nešto, da. Jeli, cool ovaj reality, nije to Zadruga groza ili nešto tog tipa, nego, znači u tom periodu, da li je bila ta televizija, nemoj me držati za reč, bio je napravljen prilog, neki novinari su htjeli da se bave korupcijom. I oni su napravili prilog. A pazi, to je sad vreme, ja ne mogu uhvatiti tačno koju godinu, ali to je vreme onih velikih pljački u kojima smo živjeli svi početkom 2000-ih. Dakle, privatizuju se firme, kriminalci, znači imaš kriminala koliko god hoćeš. Neki novinari su uhvatili snimak kako ulični prodavci, pošto ja znam ulične prodavce, neki od njih su moji prijatelji ulični prodavci knjiga i tako dalje, uhvatili su snimak. Mislim, imam prijatelje zbog kolege koje prodajemo knjige, i neki od njih su sada i napredovali, više nisu na ulici, ali dakle su krenuli tako. Prilog gde se snimaju kako ulični prodavci knjiga i tako tih stvari se međusobno organizuju, skupljaju po 50 dinara ili tako nešto i sve zajedno sakupe par stotina dinara i daju nekom prašinaru policajicu da ih ne dira. Da. I on ih ne dira i oni tu prodaju. To je napravljen prilog na televiziji, to je kao rezultat. I sad, ja ne mislim da su ti novinari koji su to radili, da su oni imali po sebi zlu nameru. Nego je to ideološka slepost i ugodno je. Lakše je da se baviš sa time nego da ideš juriš nekog velikog kriminalca koji nešto veliko radi. Dakle, oni su napravili prilog o tome i šta je bio rezultat toga? Rezultat toga je da je taj Dale Pandur bio suspendovan ili nešto i onda su Panduri krenuli organizovati da mlate te ulične prodavce. I sad ti znači u situaciji gde ljudi nemaju šta da jedu, gde imaš velike kriminalce koji stotine miliona kradu, ti kao primer korupcije uzimaš neki najniži nivo korupcije koji pritom jedini ima nešto afirmativno u celoj stvari jer omogućava tim ljudima da nešto prodaju na ulici. E sad, fast forward na današnjicu. Saša Dragojlo, novinar, ti ga verovatno znaš. Da. Ja se njega sećam još od ranije, on je bio i na onim protestima protiv deložacija, izbacivanja ljudi i tako dalje. I sad, iako je čak i u tim situacijama meni se činilo uzimao uvek neke najdesniju moguću poziciju koju je bilo moguće zauzeti u tom kontekstu, on čovek očigledno ima neke afinitete prema nečemu progresivnom, ne, hoće da pokrije te teme koje su nisu primarne, ako se ti sad baviš iseljavanjem nekoga, izbacivanjem, to nije neka tema gdje ćeš ti odmah da budeš u fokusu javnosti kao sjajan novinar, nisi francuski špijun Vuk za Cvić koji se bavi, ne znam, veljom nevoljom ili nečim, nego je to neka manja tema i tu se vidi da taj čovjek je hteo da se bavi nečim dobrim za ovo društvo, ajde da tako kažem. Dakle, na stranu ne kažem sad kako je bila izvedba svega toga i tako dalje, ali mi se nije činilo da mu je prioritet bio da sada nekog usere. On je nedavno dobio, pred Novu godinu samo ili odmah posle Nove godine, je dobio nagradu Nunca, recimo. Dobar. Znači, on je sad u Birnu, bio je insider, sad je u Birnu. Nagradu Nunca. Nunca je inače, naravno, finansiran od strane britanske ambasade. To je, dakle, finansiran. I ne znam da li je dobio još neku nagradu, neku evropsku, sad ne sećam se tačno, za svoje istraživanja, i zbog toga je čak i gostovao na N1 i tako dalje, istraživanja vezana za krijumčarenje ljudi. Znači, Saša Dragojlo od svih tema kriminala koje mi imamo u Srbiji danas, pljački, od državnog nivoa na regionalnom do gradskog nivoa, do nivoa svake opštine, od vlasti do opozicije, lopovluka, pljačkanja, uzimanja, izbacivanja i dalje ljudi na ulice i tako dalje, bira kao temu kriminala činjenicu da određeni elementi u državnim strukturama,
jer kako ti prebacuješ ljude preko granice ilegalno, pa naravno da moraš da imaš neke ljude u policiji, neke ljude u carini, neke ljude graničare koji će da pogledaju na drugu stranu kad treba neko da prođe i tako dalje. On kao čovjek koji sebe vidi, dakle, kao nekog levičara, on je izabrao temu da se bavi time da ti krijumčare, da hvata krijumčare ljudi i da nalazi njihove veze sa državnim strukturama. I sad ti, znači, od svog kriminala si izabrao jedini kriminal. Znači, kad kažemo krijumčari ljudi, to je jako bitno da se objasni šta je u pitanju. Znači, nije u pitanju ono što smo imali, ne govorimo o onim situacijama gde ide kombi pa u hladnjački gde drži stotine ljudi, pa se ti ljudi umru, ovih baca negdje i tako dalje. Znači, krijumčarenje ljudi u Srbiji je danas vrlo razvijeno, Srbija je buffer zona. Ti ako imaš 4-5 hiljada evra, ti daš deo organizatorima toga, ti u trenutku kada stigneš negde u zapadnu Evropu, ti javiš da si stigu i onda se druga polovina daje ljudima koji to organizuju. Znači, to je najbezbednije što je moguće ilegalno prevoženje ljudi koji ne mogu da odu u zapadnu Evropu zato što je zapadna Evropa fašistička tvorevina, koji ima, to je tvrđava Evropa i ne da ljudima koji nisu beloputi, koji nisu kako bih rekao, Ukrajinci ili ljudi kojima su im u tom trenutku prihvatljivi, ne daju im da pređu tamo, zato što čuvaju novac koji su pokrali od tih istih ljudi i te ljude koje su učinili beskućnicima svojim intervencijama, ne daju im da dođu u Evropu. I sad, to je danas, znači, već razrađen biznis kod nas i to traje i to funkcioniše i to je zapravo, ti svi ljudi bi putovali običnim autobusima da ne postoji tvrđava Evropa kojim ne daju da prođe. Jeste. I ti ljudi, znači, naravno da uzimaju od tih 5000 evra, oni verovatno uzmu sebi, ne znam, ja sad nemam predstavu koliko je to 5-6 hiljada evra, oni svakako veliki procenat uzmu za sebe, sve to je jeftinije, oni verovatno moraju podmite nekog carinika, nekog nagraničara, nekog... Ma nema sumnje da je, znači, to biznis. To je biznis. Da, žive, dakle, se od toga. Da, žive da. Ljudi od toga, ali oni rade nešto pozitivno. Oni prebacuju ljude koji hoće nekako da odu tamo, omogućavaju im da prođu tamo. Saša Dragojla je od svih tema kriminala našao da se bavi ovom temom. I onda, naravno da države koje žele od Srbije da naprave buffer za migrante, da svi migranti ovde ostanu, oni će da mu daju nagrade za to. Znači, ja ne mislim da je to sad smisleno urađeno od strane Saša Dragojla, nego hoće da kažem kako sistem funkcioniše. Ti ćeš biti nagrađen ako radiš stvari koje sistemu odgovaraju. A ti ćeš pritom živjeti u subjektivnom ubeđenju da ti zapravo radiš nešto vrlo korisno, da ti se boriš za pravnu državu. Ti se i boriš za pravnu državu, ali pravna država je upravo to. Znači, to je pravna država da ti one najsiromašnije i one na dnu maltretiraš, a da oni na vrhu da njih ne diraš. I ti sad, U svašta možemo da ubedimo sebe, svako ono može sebe da ubedi da radi nešto pozitivno. Ljudi smo, imamo ogroman kapacitet za to, tako da svašta može da se samom sebi predstavi kao neka pozitivna stvar, pa i čak i te koji imaju ta neka tako lepa imena, borba protiv trgovine ljudima, da. Ljudska prava, da. I tako dalje. Šta ja znam, ja 2003. sam pominjali to je ranije, ja sam radio u Švedskoj u tamošnjoj organizaciji koja je radila za administraciju neku i prevodilac, radila je sa izbjeglicama iz bivše Jugoslavije, iz ratova i kasnije. Tamo pružali su ljudima pravnu pomoć, obezbeđivali azil, boravičnu dozvolu iz humanitarnog, šta su kome mogli, ali to, znači, radili su pravno sa ljudima da ih uvedu u pravno u zemlju, nakon što su ljudi stigli u zemlju na različite načine o kojima smo mi znali, i nekakvo razumevanje je bilo da mi znamo da postoje trgovci ljudima. Neke sam i lično upoznao, sedeo s njima, kod jednog spavao. Znaš da postoje, ne mešaš se s njima jer prosto nećeš da se mešaš sa svetom kriminala, ne smeš zbog posla kojim se baviš, prosto ne smeš to da radi. A može bude i opasno, jel? Naravno, između ostalo. Znači, moraš da paziš da se ni na koji način nisi ni u kakvom poslu s njima. Kažem, u nekom odnosu u kome ne, u bilo kakvom ja tebi ti meni. Naravno da ste tu jedni do drugih zato što oni ih dovedu do nekih vrata na koje ti posle kucaš. Da, da.
Razumeš? Naravno da ste jedni do drugih. Da, da. I to je jasno. Ali, ovako su meni objasnili kad sam došao. Znači, kaže, mi znamo da oni postoje, znamo da su ovi ljudi nekako morali tu da dođe, niko nije lud. O tome ih ne pitaš, o tome ni sa kim ne razgovaraš kako je došao. Ako hoće da ti priča onako nešto uz kaficu, nema nikakvih problema, o tome se ne priča van ovoga, ne zapitkuješ nikoga, to nas ne zanima, mi razumemo da je to najmanje zlo. Ti people smugglers, ti ljudi služe nekoj funkciji, jer ja ne znam kako bi ovi ljudi drugačije došli. Znam da ih masno, da se to masno plaća, znam da ljudi negde u Bosni ili na Kosovu ili ne znam gde prodaju sve što imaju da bi tima platili da ih odvedu tamo i vrate se ovde da zaista onda tamo dođe da zaista nemaju gde da se vrate, jer su sve prodali da bi tima platili, naravno da se to masno zarađuje, ali prihvataš da je to to, da oni, nećeš da imaš ništa s njima, nećeš da imaš ništa s tim svetom, između ostalog i zato što su kriminalci i zato što zarađuju na ljudima i zato što je to i sve nemoralno, ali razumeš da oni vrše neku pozitivnu ulogu, jer kako drugačije, ako je zatvoreno šta dugo radiš. To je nešto što bi, kako da ti kažem, moralo da bude samo po sebi jasno. Ja ne mislim ni da sam mnogo pametan, ni da sam mnogo moralna osoba, pa da je to meni bilo nešto što se samo po sebi razume i da mi neko nije došao i održao mi slovo o tome i rekao mi dve, tri rečenice, kao pa da, te naravno, mislim, to se podrazumeva. Živimo u stvarnom svetu, šta to sad ima. Šta sam teo da kažem? Mislim da, ok, u svašta sebe čovek može da ubedi kad nešto radi pa da kaže vidiš ovo ipak dobro na neki način. Ako prihvatimo da budemo ubeđeni da nešto radimo dobro zato što se to zove antikorupcija i zato što se to zove borba protiv trgovine ljudima, a ispod toga ono kao, brate, da dođe neko sa ulice i ono kao ono što si malo pre rekao, moći će da vrlo lako zaključi da je to mnogo daleko od toga kako se zove. I to sa korupcija što si govorio malo pre, izvini, ista stvar. Znaš, ovde kod nas, ja mislim da je, ono, ja stalno kažem, najveća stvar koju je Verica Barać uradila u svom životu je verovatno što je ponarodnjačila reč korupcija. Borba protiv korupcije je zamišljena da bude nešto sasvim drugo. Ona je zamišljena da bude to što si ti malo propisao. Da se mali ljudi maltretiraju za nešto što... Ona nikad nije bila zamišljena niti dovedena, konceptualizovana na zapadu pa dovedena u Srbiju i u druge zemlje da služi borbi protiv visoke korupcije. Za to ponarodnjenje korupcije i za to što u jednom periodu, naročito tokom privatizacije, je radnička klasa u Srbiji svo zlo čemu nije znala ime zvala korupcija. Zato što je to onda bilo oslobođenje, to se tako zvalo. Samo otiđi u Rumuniju. U Rumuniji kad kažeš ljudima borba protiv korupcije, oni misle da je to nešto protiv njih. Jer su tako navikli. Jer nisu imali ove neke pojave koje smo mi imali kod nas ovde. Znači, tamo nekom kad kaže, a borba protiv korupcije, to je ono što rade oni tamo, tamo neki vlastodržci i te neke elite prozapade i ne znam šta, i to je protiv nas da mi ne možemo da živimo, da ne možemo da se snađemo. Kod nas ima drugo značenje, kažem, zahvaljujući tome što je u procesu privatizacije, to između ostalog, zahvaljujući Verici, što inače primetio i Boris Begović, by the way, ja sad ovim završavam, otišao sam predaleko, 2005. u jednoj svoje knjizi je rekao da to što radi Savet za borbu protiv korupcije nije borba protiv korupcije i da je Verica Barać za borbu protiv korupcije radila ono što je Šešelj uradio za parlamentarizam. To je Begovićem nalaz. Pazi, ali ja se tu pitam da li je to pozitivno, moram ti reći. Dakle, ja nisam siguran da je zapravo pozitivno. Ja mislim da je u Rumuniji situacija jasnija baš zbog toga. Jer korupcija podrazumeva da ti imaš sistem koji funkcioniše, koji iz razloga korupcije nešto ne radi kako treba, a ovde je jasno da je borba protiv korupcije zapravo ojačavanje sistema, ali to je sad posebna tema. Meni je, sad, ja bih vrlo rado razgovarao možemo, o tome, da li je to pozitivno ili nije. Između ostalog, o tome sam i razmišljao kad sam ovo pomenuo. Sad bukvalno je bila jedna refleksija na... Možemo o tome da diskutujemo. A možda i u kontekstu baš ove Jugo Remedije. Pazi, u kontekstu Jugo Remedije bi sigurno o tome mogli da pričamo, jer mislim da je to bita tema, ali ja bih ovde sad, kako bih rekao... Ja sam hteo da ispadnem pristojan i da ne kažem ono đubre Saša Dragojlo napada ove ljude, nego sam hteo da kažem, možda čovek nije imao neku nameru da to uradi, ali da li je moguće da ti to ne vidiš? Da li je moguće da on ne vidi šta je efekat toga? Znači, oni su na kraju uhvatili zvaničnog prevodioca, uhapšen je zvanični prevodilac za arapski jezik. Državni, jer je on neka bio veza sa krijumčarima ljudi. Ja ne bih zvao to trgovina ljudima. Trgovina ljudima je neko ko je neke robove negde trguje. Krijumčari ljudi su ljudi koji krijumčare za pare ljude.
od negde do negde. Znači ti krijumčariš ljudi da oni prođu negde, da te, ne, da te neko ne, kako bih rekao, ti ne trguješ, ne prodaješ ti te ljudi. Da, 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 to. Znači, to su krijumčari, to je i borba u jeziku, jel? Kad ti kažeš trgovina ljudima, ti pomisliš neko uzo bebu, odneo negde bebu kao ona iz hladnog piva, doneo crnkinju crnca u Hrvatsku kao za, za dete. Dakle, to je jedan nivo, a druga je stvar da ti nekoga koga hoćeš da prokrijumčariš, jel on ne može drugačije negde da dođe. Da li je moguće da ljudi koji sebe osjećaju kao levičare se osjećaju sjajno što su sjebali mogućnost nekome da ode ilegalno da živi u Švedskoj? Kako to radite? Kako spavate? How do you sleep at night, što reče John Lennon? Znači, šta je tu sad stvar? Tako što to ima lepo ime. Borba protiv i zato što dobiješ feedback, znači tebe lupaju po leđima. I šta je najgore? Ja znam vrlo pozitivne ljude, dobre neki ljudi iz domena ljudskih prava i tako dalje, neki NGO-ovci, ali su ljudi koji su pošteni. Koji su vazorom, pa da, ali to nije u redu i moraju sa druge strane. Ja kažem, pa dobro, ali šta je rezultat ovoga? Ovo je rezultat toga što će ovdje sad da mlate te migrante. Sad će policija krenuti da mlati te ljude koji pokušaju. Pa da, ali bi sa druge strane trebalo i da oni se ponašaju humano prema ljudima. I onda shvatiš da su liberali najveći utopisti, kada se reč utopija koristi u negativnom smislu. Ideja komunizma bez države, što je ideja anarhizma, ili socijaldemokratske ideje, to je najracionalnija, najrealnija stvar prema nesrećnim liberalima koji zamišljaju da će sada Srbija, nakon što je uhapsila ljude koji trguju, koji krijumčare ljude, da će sada početi divno da se ponaša prema migrantima koji će probati. Ne, neće, niti će bilo koga ima da ih drži zatvorene, da im je, da jedu govna, bez toalet papira, bez hrane, bez ičega, samo zato što ste vi sad mogli da dobijete nagradu neku evropsku, da ste, evo, se bavili korupcijom time što neko ne može proći. Da, mislim, što se čuva tvrđa Evropa. Katastrofa. No dobro, mislim da smo odužili dosta. Dakle, jesmo, da. Završavamo. Vidimo se krajem sljedećeg mjeseca. Jeste, bit će mnogo tema. Ja nadam se da će biti konačno prilike da javno osvetlimo i ovaj rad oko... O sve te priče o kojima smo pričali, da imamo... Tako da, bit će dosta tema o kojih možemo da pričamo i nadam se da ćemo imati prilike nešto javno da kažemo. I nadam se da ćemo uspjeti ovaj ritam da održimo da sad jednomesečno objavljujemo ove emisije. Na, sabar smo zdravi. To je to. Vidimo se. Vidimo se. Ćao. Ćao. Ćao.